1-8-8, u posljednjem trenutku smo se, da, vozimo, dakle, večeras 1-8-8, jedna gorka 188-ica, kako je naziv naše večerašnje emisije. Međutim, Ivan i ja smo, posle sve gorčine koje smo doživjeli u Kraljevu, sada dobili jedan slatkiš. Evo ga jedan slatkiš koji je u našim rukama. To su peškiri sa AO, a peškire sa AO nam je doneo... Ozmo. E sad vidi ono, možemo da kažemo hvala, da, možemo da kažemo hvala brata, možemo da kažemo konačno se setio. Ja mislim da je konačno se setio prava stvar. Koliko Radi kuća da tu vede je. Koliko ti je trebalo? Lep je, hvala ti brate. Jeste, njihovi su najbolji. Aj stavi bonite tamo isto. US Openovi su onako. Da, da, malo su fuš. A. Meni su najprijatniji, oni, mislim, to je naravno mnogo manji turnir, Dubai. Zato što su ogromni. Jel da, ovo je za plažu fazu. Da, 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 baš su gigantski i mnogo su slatki, a oni madridski su najmanji, oni su bukvalno kao ovi peškirići. No, ne, neki ubrus, ne peškir. Da, ali dobro, ni, i to je nekako simpatično. Pa, zavisno šta hoćeš da radiš s njim. Šta se go? Pekenj. Šta hoćeš da brišeš sa njim? Zato mi je bilo čudno kad je rekao ovo. Šta, za plažu? Da, da, a, pekenj. To. Ništa, pričamo danas naravno o gorčini, o onome što je bilo u Kraljevu, ali pošto je naš Oz večeras sa nama, prvo da te pitam, gledao sam ti ovu petu epizodu na Tarabi piše i najviše sam se srodio sa tobom u uvodu, pošto ja trenutno imam komšije koji mi... Komšije koji buše gore na par spratova iznad agonije. Da li znaš za legendarni nalog na Twitteru? Ne. Zove se komšija koji buši svaka tri dana okač tipa grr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 
Jel naš lik ili... Logično. To si ja, to si. Ali komšija koji buši. Nisam znao da Nixon ima onaj, ono zezanciju šta... Pa nije to sad nego njemu kad mu padne na pamet, da. Ali dosta dobro ona bode često, da. I onda napravi ono, povuče da. Ljude i bude dosta dobro. Kad ti počinje da buši? Pa kako, kad? Najčešće, znači, kad mi dete spava, tad oni kreću. Znači, zavisno se od toga kad Iva spava, onda oni kreću da buši. Pa nije, okej su, šalim se. Mislim, meni je već u kosmici. Znaš šta, kad živiš, znaš i sam, na NBG-u, 500 ljudi u soliteru, mora neko da buši. Svesno. Tako da. Šta god da je. Bitno te ne potrefi vertikala, da je podnošljivo, onako prigušeno, ali ako iznad tebe, to ko da ti u lobanju buši. Ne, mene samo sada čudi što si ti propustio da iskoristiš zicer, kao što si rekao, za višku u najavoj epizodi, sa tim brojevima. Lepo je krenuo, 188-ica, znači sve ti sufiksi. Još si dva puta mogu, pošto su dve osmice. Pa to, duplo. Duplo. Malo ćemo, danas ćemo da budemo onako malo, kako i treba da budemo posle onoga što se desilo, ali bih ja preporučio da, odnosno predložio da samo na početku još malo, nekako nam je taj Melbourne sada toliko već udaljen daleko, i toliko daleko, sve se razvija tako brzo, kaper mi tebi, ti si već odavno i prebrodio jetlagove i sve ostalo, i utisci su se slegli, ali da krenemo ipak lagano samo sa Melbourneom, ono još jedan pogled, mada smo te naravno gledali, vlogove koje si slao, dakle potpuno su bili u toku i sa te tvoje strane, ali ajde neki onako suma sumar. Pa suma sumarom je da mi nije što je Novak doživeo poraz, pošto nam je ovo naravno glavna vest, nego način na koji je doživeo poraz, mislim da je to nešto što su svi konstatovali. I sećam se koliko smo bili smoreni posle onog poraza na Wimbledonu, ali smo bili u fazonu jedna lopta, mislim, to je to, ovo ništa ne znači. Sada već postoji neke ozbiljna argumentacija za tu priču o tome da se dešava ono što nekad mora da se desi, a to je da dođe do smene generacija. Novak je osvojio jedan slam od poslednja tri, na dva izgubio od predstavnika te mlađe generacije koji ga se ne plaše više u tom smislu na način na koji su se plašili oni drugi, ali mi je bilo, na primer, neumesno, pa ne toliko neumesno koliko glupo pitanje Sineru,
šta imate Alcaraz i ti, pa ste kao dobijali veliku trojku, a što nisu imale ove prethodne kao generacije. Pa prvo to što ove prethodne nisu igrali s njima kad su imali po 38 godina, nego... Da, to ko je pitao, majke, to? Da, neki, ono, potpuno, ali mislim da do kraja ove godine Novak i dalje, ono, legitimni kandidat za sve slemove. Nadam se da će uspjeti da smakne još 1-2. Pa onda da vidimo za 2025. Čekaj, bro, znači ti imaš ovako, imaš Wimbledon finale, New York titula, Melbourne polufinale i pričamo o penziji. A znaš zašto? Zato što je, pa da, ali Novak je i sam rekao, neće Novak da ostane da bude top 10. Nikad. Novak ako ne osvaja slemove, njega ne zanima. Ali to ti kažem. I to su jednostavno sulude kriterijumi koje je on nametno, znaš. Ali i dalje će da osvaja, dakle i dalje nema plus. Što njega ovo sada tako draži. Što ja mislim, i ja isto mislim, da. Zato sad čekam Indian Wells da vidim kakav će da izgleda. Znaš, ali pitanje je dokad. Mislim, ja se i dalje pitam i pitao sam se nevezano pre ovog poraza. Znaš, kako, gde nalazi tu energiju, motivaciju, dokad, ludilo? Do trenutka kada bude gubio, ali na taj način da bude svestan da više ne može. To neće biti dugo. To će biti nekoliko samo turnira i nekoliko poraza. Inače, pobede ga draže, što je normalno, titule ga draže, i porazi na ovakav način... Na koji može da se dokazuješ posle, da odgovoriš, da nađeš dodatnu motivaciju. Ali pazi, mi tamo kad smo bili, on je stvarno delovao. Znaš, lako je sad, general, posle bitke pričati, pa mučio se od početka, pa bio je virus. Ali kad pogledaš, evo, od ovih 24, na koliko je on delovao savršeno u prva dva kola. Znači, bilo je gomilu takvih situacija gde se on dizao i meni je, bio je Manarino, bio je Fritz, koji ne računajući ono koliko je počeo 0 od 16 break lopte, on je ceo meč bio naoštren, u onim teškim uslovima, znači, baš mi je delovalo kao da ide uzlaznu putanju. I nisam ja verovao da će on sad kao rutinski sa Sinnerom, ali sam mislio da će biti onako ozbiljno klanje, pa šta bude. Dobro, mislim, i treba svakako reći, nema razloga da se krije da je imao temperaturu na dan, na dan meča protiv Sinnera. Dakle, to je kao... Ja ne znam odakle ta informacija. Pa zato što je imao. Ja ne znam odakle ta informacija. Mislim, ne. Pa dobro. Imao. Aj, dobro. Pazi, lepo si rekao smena generacija koja neminovno mora da se desi. Međutim, mnogi su ljudi baš tu priču i Novakovu priču kasnije o nekim odlukama koje će morati da donese. On je to tako upakovao. Zapravo uhvatili na nož kao pa šta se sada pitanjima zapravo sugeriše Novaku i on se tera u penziju. Ali to je prirodno tako. Kada tako su radili i sa Federerom, tako su radili i sa Nadalom. Prirodno je kada čovek dođe u te godine u kojima je on, mislim, sad potpuno je nenormalno da je on u 37. i dalje prvi na svetu i da ima do Roland Garrosa realno otvoren put da i dalje bude prvi, ali logično je, mislim, i za Lebrona se pitaju kad će u penziju, mislim, kad imaš 40 godina, 37, 38, koliko god ti bio dobar, logično je da se ljudi pitaju dok će ovaj, mislim, znaš. Pa čekaj, računali ne vidim sada, tu neku zlu nameru, to ću da kažem. Računali su sada, jel tako, Federer je bio prvi sa 36 godina i 320 dana, Novak, na primjer, Novak do 1. aprila treba da bude. Jolita moćno sa Twittera. Jel tako? Da, je to izbacilo. Da bi imao, odnosno da bi bio prvi sa 36 godina i 321 danom. I onda će i tu kao da ga prestane. Sve, da, još. Daj, gazi. Znaš šta meni lično? 418 nedelja, da ima duplo više od Nadala. Duplo više. To te Draškovića. To. A vidiš da Nadal neće da se vrati. Na prvo mesto sumnje. To je mene onako čačnulo da fino bude. Dobro, ništa. Ajde da popričamo malo o... Malo više o Kraljevu, o ovome što je bilo. Ti si se vratio i verovatno nisi baš ono, naravno, ispratio to u toj meri kao i Ivan i ja koji smo bili tamo na licu mesta. Otišli smo u Kraljevo onako sa... Relaksirani i sa potpuno onako laganom pričom. Mislili ste da će biti turistički, ali na drugu stranu. Pa trebalo je, mislim, ovako po nekom defaultu. Nije bilo neke velike razlike u odnosu na Oslo prošle godine kad se išlo u Norvešku, dakle kao gost, što ipak ajde ima neke veze, gde si takođe igrao protiv slabih tenisera od sebe, takođe bez Novaka. Ali nekako je bilo 4-0, pa, znaš, zaista nismo očekivali da će biti neki... Mislim, nisu Molčani, Klein, baš veverice, daleko od toga. Naravno, ali, naravno. Kontaš, imaš poverenje u igrače, sve to pod kontrolom. Ne bi tu trebalo da bude neki
problema, ali... Da, a i sad, odakle krenuti sad od tih problema, u stvari ima prosto toliko stvari koje treba ovi, onako protresti ovi, večeras i mislim, pre svega moram da kažem da naravno mi smo tu da ovi, hvalimo kada treba i da kritikujemo kada treba, tako. Ja mislim da otkako imamo više, u stvari nije bio trenutak koji je bio onako bolji da se upute kritike ovi, ne samo reprezentaciji, nego generalno, zato što ovo je jedan od najvećih debakala, ako ne najveći debakal u istoriji davidskoj reprezentacije, ne samo Srbije, nego ako zagrizemo daleko SFRJ, ja ne pamtim ovako nešto. Pazi, u Kraljevini ne znam šta je bilo, kako si igrao. Treba nam toli da vidimo je Lorešar izgubio nekog. Jeste. Ali dobro, šalu na stranu, upravo si potpuno jedan od najproblematičnijih, najtežih poraza, gde si ti na svom terenu počišćen i mislim da upravo tog terena i kreće sve, jer ona podloga, to nije to što je bila ideja da će odgovarati igračima. Da, ajde, super. Mislim da je to naj, da. Onako, ajde, bitnija da stvar koja treba da se istakne, pa ćemo onda da nastavimo dalje. Dakle, ta podloga nominalno se zove šljak, ali to nije šljak. Da, ali čekaj, ali prvo da kažemo zašto je šljak? Šljaka je iz dva razloga. Prvi razlog, Klein i Molčan su igrači koji igraju izrazito agresivan tenis. Dakle, ti njih moraš da usporiš, ti njih... On je baš Molčan. Molčan može, da. Pa dobro, ali mlati agresivno, ravno, dosta vekende i onda je šljaka nešto što bi mu manje odgovaralo od betona, gde bi njegovi ti ravni udarci došli do izražaja. Mislim da je Molčanu sve jedno. Mislim da je Molčanu... Molčanu je šljaka. Jeste, voli šljaka, okej, ali mislim da su baš zbog Klajna, jer na Klajnu ti zapravo imaš ta dva sigurna poena. Vidi, zašto kažem, u redu, možemo sad da diskutujem, ali Molčan s onim svojim ravnim udarcima, Molčan s onim svojim promenama pravca, stvarno može da bude za naše tenisere mnogo opasniji na betonu. Ali ajde, sada na stranu to što si probao Slovacima da oduzmeš eventualno prednost. Nema veze, možemo sad o Molčanu da pričamo. Nije sporno, za Klajna apsolutno stoji ta tema. I druga stvar koja je bitna, da srpskim igračima to više odgovara. Za početak trebalo je da igraju Đere i trebalo je da igra Lajović, koji sa betona u redu iz Australije, gde su završili turnir tada kada su završili, dolaze u jedan deo sezone gde će igrati Latinsku Ameriku, gde su turniri na šljaci. Dakle, već tu praviš pripremu za ono što te čeka tokom narednog meseca, jer početak je februara, tokom meseca februara ćeš ti igrati te turnire. Dakle, na jednu stranu pokušavaš da oduzmeš neku prednost gostima, na drugu stranu pokušaš da daješ sebi prednost. Međutim, tu se onda sve zakomplikovalo i sve zapravo kreće naopak. Da, u ovoj situaciji je to potpuno legitimno. Dakle, i te kako ste razmišljalo, igrači su tražili šljaku. Dakle, tako igrači je, su rekli, je. Hoćemo šljaku. I to ne bi bilo okej da nam je došla, recimo, u goste Španija koji igra najbolje na šljaci, tako da onda bi zaista ne bi bilo okej da ti svoje lične interese staviš ispred reprezentacije, ili tako? Ali kada se to potrefilo sa time da eto, ima i tekako rezona da oduzmeš taj neke bonuse Slovacima, potpuno je legitimna odluka da stigne na šljaci. I onda se dešava to da ta izvesna mađarska kompanija, nećemo sada da im pominjemo ime, mada bi možda bila više i antireklama zapravo, nego reklama pravi jednu jako čudnu podlogu koja, evo to Ivan može naravno jako dobro da objasni, koja je zaista potpuno specifična, neka hibridna šljaka, suma sumarom, nestvarno brza šljaka. To je bukvalno kao led, malte ne, mislim, preteruje naravno, ali izuzetno brza podloga, što nikako nije trebalo da bude ono što su tražili sami igrači. I mnogo, mnogo brže od onog što ih očekuje u Buenos Airesu, Rio de Janeiro i tako. Dakle, prva stvar, ta podloga daje koliko toliko pravilan odskok, što je dobro. Složit ćemo se da nema baš Copacabana pa da onda loptica leti ili da igrači zapinju nogom kod proklizavanja, da upadaju prave rupe i tako dalje. Toga nema. Ali je sitan granulat, ne zaliva se i klizavo je do besvesti. Samim tim i vrlo opasno za kretanje. Dakle, ti ako moraš par puta da promeniš smer tokom poena, naravno moraš jako dobro da paziš kako to činiš. Tako da sama podloga koja se ne zaliva pritom, dakle, ne može ona da bude vlažnija, da bude malo povoljnija za kretanje, malo povoljnija za odskok lopte, ona je takva kakva je. Dakle, jednostavno,
to nije, to je neki, pa mnogo puta smo rekli, ti sad rekao, to je hibrid neki koji nije bio toliko srećno odrađen. Kod bilo koje priče o uslovima, nezavisno od ove situacije, isti su za sve. To treba naglasiti. Ali tu sada dolazimo do naredne teme. Kažu, duva vetar jeste, ali je duva vetar i onom drugom. Pa znam, ali sad imaš, znaš, ako duva vetar Đoković na Nadalu, Đokoviću će više smetati zbog tehnike. Slažem se, ali ipak. Vrlo često postoje neki elementi koji ipak hendikepe malo više stavljaju za jednog. A mislite da je ovde to bio veći hendikep? Ne, ovde... Na kraju ispao? Da, ovde prosto... Problem nastaje u tome što su igrači očekivali nešto sasvim drugačije. Izvini, molim te što te prekidam, u različitim terminima su svega par dana pred početak dolazili sukcesivno jedan po jedan u Kraljevo zbog svojih obaveza, plana, organizacije, kako god, i nisu uopšte mogli da se skupi i da istreniraju dovoljno na toj podlozi da se privikaju. Da, mislim da su par dana, 2-3 dana pred početak meča na kraju svi bili zajedno, ali generalno trebalo je da igraju, dakle to je bio plan Laslo i Dušan, jer, evo, mislim, Kecmanović je rekao, ok, dolazimo u Kraljevo, ljudi, ali ajde da vidimo. To je potpuno legitimno, dakle, to je jako pošteno što se mene tiče sa Mijemirove strane. Dakle, to nije, kako bi, recimo, imao se Ćorića, koji je rekao, neću da igram sada u Varaždinu. Igro sa publikom finala. Igro sa publikom finala Montpellier, znaš. A Miša rekao, ok, dolazim u Kraljevo, ali zaista u ovom trenutku, ljudi, imamo dva sjajna igrača, dobit će valjda Slovakije, ajde da onda ja ne igram, tu sam ako eventualno zatreba. I eventualno je zatrebalo. Eventualno je zatrebalo. Pa da, mi kad smo razgovarali s njim u Melbourneu, njemu, ti vidiš da mu ni u mislima nije tako da će je on igrati Davis Cup. Nama je prvo što je rekao, preskačem Dallas. I idu na sledeći turnir na beton. Da. Delary Beachel, tako? Da, on ide, da, Delary Beachel. E, sad, možemo da pričamo mnogo o nekim, onako, etičkim i moralnim stvarima kad igraš za reprezentaciju, da li treba da zapravo popizdiš zato što igraš, ili treba on da... On jeste bio ljut zato što... On je bio jako ljut, a sa druge strane, neko će reći, čekaj, brate, igraš za reprezentaciju, to je čast, to je privilegija i tako dalje. Ali, nije sve crno i belo. Dakle, ima tu mnogo nekih onako stvari koje su uticale i ta Laslova povreda, kobna povreda koja ga je po ko zna koji put eto oterala sa terena, jer Laslo je došao, povredio se, otišao za Beograd dan pre početka meča, pa je tu bilo raznih mišljenja, raznih dijagnoza, da može, da ne može, pa sad slušaj jednog, slušaj drugog, koga će da slušaš i tako dalje. Laslo je procenio da ne bi trebalo da igra. Da, mislim da ne bi ugrozio sad ovaj period sezone koji u principu najviše voli, znaš i sam. Dakle, to je sad ova Južna Amerika koju on obavezno napadne i treba da bude baš onako nabrijan za sve. Da, to je uzor Rio, igra finale Santiago. Tako je, tako je. Tako da, eto, sad dolazimo do situacije da odjednom na Kecmanovića pada apsolutno najveći teret, da mora da igra dva singla, da mora da igra dubl. Imamo situacije sa Međedovićem koji bi vrlo verovatno bio u timu, odnosno vrlo verovatno bi igrao, da se nije razboleo u Belgiji, ali eto, to znamo, zaista imali smo tamo ljude na licu mesta koji su nam rekli da je on bukvalno nije mogao da stoji na nogama koliko ga je taj virus razvalio. Ne samo njega, nego i nekoliko igrača tamo. I eto, jednom ti sada više nemaš nikoga, imaš Čačića, naravno, koji će da igra svakako dubl i ostati samo mali Ognjen Milić koji u stvari nije ni prijavljen, nego je samo došao tu kao... Sparing, da. Ali levoruk i sparing zbog Molčana. Tako je. I to treba pomenuti, naravno, da je zato odabran Ognjen, zato što igra levom rukom, kako bi, eto, igrače navikao na Molčane. E sad, kreću mečevi. Počinje Kecmanović protiv Klajna i zaista na početku... Ide fino. Da, ništa nije uticalo Brekić, da... Brekić, jednom servira za set. I šta se desilo? Ovi, vrati break, Miša, još jedna servira za set, ovi, opet vrati break na 6-5, vrati break, idemo u taj break, Miša tu krene loše i od tog trenutka sve počinje da pada, dakle, jedan slobodni pad, ono, sa... Tu se desilo, čini mi se, dve stvari. Prva stvar da je taktički bio dosta loše postavljen meč, ti si radio to u kabini, bio je prepasivan, jednostavno, mnogo odmaknuto od osnovne linije. Sa plitkim loptama, konstantno plitkim loptama. To nije moglo da prođe. Prve servise je jako loše pogađao. Ja mislim u drugom setu da nijedan prvi u prednu stranu nije ubacio.
I Klein je ono video, kako ti kažeš, nadražio se, ulazio sve igrom metara u polju, sve ravnjače, raspaljivo i pogađao. Kada mu se otvorilo dizno, onda sve to prolazi. Drugi servis mišljen je tako vario, ovaj nije video loptu uopšte. Dobro, znaš šta, i on je bio tu u samopouzdanju, on je imao Zvereva u Australiji. 5 setova, 10-7 meč taj break, je li tako bio? Tako da, ali dobro, ti imaš meč koji zapravo moraš da kontrolišeš i kontrolišeš ga do jednog momenta. Ali onda kada je krenulo naopako, onda nikako nije bilo neke ručne kočnice da ti možda ubaciš u safe mod, da probaš malo da podigneš loptu, da probaš bilo šta da promeniš, da eventualno kreneš napred, da... Znaš, pa promeni čak i da ne valja, jer drugačije ne vredi, a ovo sigurno ne možeš da pronaći. Da, upravo to je... Ali dobro, to je često bila priča do sada u Miomirovoj karijeri, da jedan period uspe da odigra tako kakav je on kad je najbolji, a to je kad je agresivan, kad pokušava da gradi poene, ne da napada po svaku cenu kao Sabalenka, ali da sve vreme sa tom namerom da tako gradi poene, da je blizu liniji, i Australija je stvarno to odlično radio. Okej, bilo je i protiv Štrufa i protiv Pola, meč lopte, on je, ali sve vreme je i ostaje dosledan sebi i na tim važnim poenima. Nekad grešio, više nije. I onda ne znam šta se desi, pa da odigra takav meč. Možda je u stvari i tu došlo do izražaja to što on glavom zapravo nije bio tu. Nije bio tu. Da je dobio prvi set, zaista bi možda sve bilo drugačije. Ali bukvalno bi možda sve bilo drugačije, jer sa tim prvim setom on igra sigurno bolje drugi set. Srbija možda vodi 1-0, Duc izlazi na teren sa sasvim drugačijim mindsetom. Ove, mada i ovako Duci odlično odigra prvi set. Izvini, nekako ja sad moram i tu stvar da kažem. Šta se desilo sa Ducijama posle? Na trenutke mi je i sama podrška sa klupe Kecmanoviću u nekim trenucima bila pa nedovoljno jaka, čini mi se. To je, ajde, o tome ćemo posle. A ovo ćeš to kao treću temu. Pa zato što... Evo ti, nemamo, možda ovo ćeš. Ove, počinje meč Slavi sa Močanom i počinje se jako lepo, igra odlično taj prvi set. I onda, u drugom setu ti sad pitaš šta se desilo, a ja ti kažem, nemam pojma. Počeo da menja bekende, počeo da traži lopte koje su u principu prerizične. Te lopte, jednostavno, posebno oni njegovi bekendi, tu nekdo oko visine ramena nisu mogli, nije mogao da promeni stranu, nije mogao da odigra dovoljno duboko. Padao je, odigravao sve sporije, sve pliće i Molčan je to iskoristio da krene napred, da ga pritisne. I mislim da je zapravo Molčan taj svoj... Molčan je taj svoj povratak u meč napravio već u prvom setu. Duci je dva puta servirao za prvi set. Dobio je na kraju set 6-4. Na 5-2 servirao prvi put. Šta bi bilo kad bi bilo? Mislim, stalno pričamo o tim hipotezama. Verovatno bi momentum bio potpuno drugačiji, odnosno sigurno bi bio potpuno drugačiji. Videli smo to milion puta do sada. Pa evo i Sinner Medvedev. Pa to, isti primjer. To je ta, da, vodio je 5-1, zatvorio prvi, ali je bilo kasno. Drugi, ali je bilo kasno. Dakle, to je taj sindrom koji se desio i Lajoviću, gde je onda, kada je krenulo loše, kada je Molčan počeo da pritiska, počeo da menja svoju igru, počeo da menja svoj pristup, i onda je to otišlo u tu stranu da posle uzme samo od 14 odigranih gemova 2. Ja sam se nadao da je subota, mislim da nisu dublovi prvi, nego da su prvo singlovi, da bi možda tu proradio neki ono inat, loženje i to, pa da onda... Proradio je ovako, verujem, je krenulo momente, ali samo stoja da kažem, u tom prvom setu Lajović i Molčan je jedini put bila prava atmosfera, Davis-Cup atmosfera. Jest. Dakle, sudio je zove foot fault u ranoj fazi dva puta, publika je malo dogorelo do nokama, tako je, kako drugačije. Ono, pa kao ovo, oni, ali Davis Cup majstor je potpuno okej. I tamo su stali kada je trebalo. Dakle, da se ne pretera, da ne bude sada baš već na kraju kraja ti kad igraš Davis Cup, ti očekuješ to i to je normalna stvar. I međutim, u drugom i trećem setu ništa. Dakle, samo se ugasilo, samo je odjednom bio mrak u dvorani i više se ništa nije bilo. Da. Šteta što nije bilo više ljudi, šteta što je, ja mislim, 30-40 Slovaka sa onim bubnjom. I to je posljedna tema. Pa se zviš? Ne. Pamtiš ti koje su sve njegove posljedne teme? Idemo na dubl sada koji si rekao da je u principu, znaš, stvarno je krenulo... Izlaze nabrijani Ćačić i Kecmanović i to prilično. Čak i u drugom setu, u onom momentu kada su vratili break.
kakva energija bila fenomenalna. Najbolje. Jer ako tu su... Ja sam stvarno mislio da se tada, da se otvore, okreće sada. Da. Miša proigrao neverovatno. Znači, znaš kako je bio i agresivan i u fokusu i pogađao klupa čisto. Poludela, i skočila klupa i dvorana i sve bilo stvarno nekako neka nova energija. Ali jako kratko je to trajalo. Dobro, desio se onaj moment sa servisom na 5-5. Da, Domu Sva je ovaj zvao jednu loptu. Izvini, na 5-4. U taj breku. Tako je, u taj breku na 5-4. To sam vidio, da. Da li je to sad bilo napolju? Ne bi Kecmanović, ne bi Ćačić tako odreagovali da nisu potpuno sigurni, ali Domu Sva je mora da proda svoju odluku kada je već pokazao to što je pokazao. Ne govorim da je bilo, pazi, suđenje što se tiče linijaša, videli smo to i u vlogu, šef linijskih sudija Vlada Erg je o tome i govorio, da dugo nije bilo toliko vremena provedeno na terenu od strane linijaša bez jednog overula. Što je sramota? Što je sramota za domaćinstvo, pa brate? Zavisi s koje strane gledaš. Ja, znaš da su postoje urbana legenda? Da su tvoje starije kolege, linijske sudije, kada su sigrali čuvene mečevi u Davis-Cupu. Miša Smiljanić, Voja Coca-Cola, Vena na Necu i ostalo. Tako je, da su se snimci tih mečeva šerovali među linijskim sudijima u ostalim zemljama. Ovako treba suditi u Davis-Cupu da domaća reprezentacija obavezno. Ali oni su to samo prepisali od Francuza. To su Francuzi patentirali. Da. Nisu oni najapsolutno svetski, hvala Bogu. Ne, hoću samo da kažem da više nema te staru Davis-Cupu kao što je bilo nekada. Naravno, kad je došla i tehnologija i sve ostalo... Nema vaćaranja više. Nema vaćaranja više tako. Možda na footfaultu malo, ali... Da. Tako da eto, brate, posle 3-0 je bilo gotovo i onda taj četvrti meč... I onda ste mogli lagano u kafanu hranije što ste planirali. Da, znali smo da će biti kratko... Što taj, nije bilo dobro rešenje. Taj četvrti meč izlazi Đere, znaš, ja mogu da zamislim slačionicu u tom trenutku. Ko će da igra četvrti, ono trinski, jel ima neko da igra, nema nikog, znaš, ono, ovaj otišao klonju, ovaj se sakrio ispod kreveta, ovaj radi sklekove. Da. Samo da kažem, Ognjen Milić nije mogao da igra, jer je bila neke priče zašto bio on... On bi igrao sigurno, Ognjen Milić nije prijavljen bio ovaj, u rosteru, tako da nije imao prava nastupa, tako da je morao neko od ove trojice i sada, pošto Nike Smanić, ok, naravno, Ćačić, Lajević, očigledno... Meni očigledno, je to besmisleno da uopšte mora da se igra. Zbog publike. A znam, ali nije zbog ni publike, koje je, ajde, kao nekom, čak i koliko je generalno malo ljudi bilo na tribinama, čak je dosta i ostalo u tom četvrtom meču. Pa jest, do odgleda. Jest. Izlazi Đere koji, to je stvarno nonsens i ja sam to od prvog gema počeo da govorim da je potpuno besmisleno da sad može da obnovi povredu da bi odigrao jedan totalno, realno nebitan meč. I, mislim, napravio break Đere na ovaj poved 3-2 i to ga malo produžilo, ove čime vratio, onda je seo, onda su došli ljudi, nešto su mu rekli, on je ustao, predao i na kraju, eto, nije mogao biti gorči ukus i baš ovako kako se zove. Da, samo na dublu, da se vratim na kratko, i Ćačić je imao tu povredu levog, do duše, dela vrata, ramena. Smetalo mu jako kod podbacivanja lopti u prvom setu, pa mu je posebnu prednu stranu bežalo u desno, pa jurio on to negde gore, nije imao sigurnost na servisu, inače njemu servis nije jače oružje, e onda se to još pogoršalo, između dva seta je tražio medicinski time-out i onda je sve potonulo. E sad, idemo na one stvari ove koje sam te zamolio da samo malo sačekamo. Dakle, ajde. Imamo prvo, dakle, jedno je naravno izgubiti, a drugo je izgubiti ovako. Ti i ja smo, kada, pošto smo se javljali svakog dana, imali smo studio, i ti i ja smo onako, u tom nekom prvom javljanju, onako više po defaultu rekli kao dobra atmosfera, ovo, ono, i jako, brate... A činilo se... Ozbiljno, ja sam mislio te kad smo stigli da sve funkcioniše, da sve frcera. Nekako... Očekio sam i publiku i tribine da. I, znaš, nekako mi se učinilo da bi moglo da bude dobro. Okej, ajde, da kažemo čim je počeo meč zapravo, videlo se da tu ništa ne valja. Da, moguće da je to moment. Da tu jednostavno ništa ne valja i ovaj, ti imaš... Po čemu? Po svemu. Mi nećemo sad ovde da vadimo prlja veš, naravno. Ne dolazi u obzir, ali ćemo da prosto konstatujemo ono što je bilo evidentno, očigledno, a to je da je loša ovaj, energija na relaciji igrači-igrači, loša energija na relaciji selektor-igrači, loša energija na relaciji igrači-savez.
Dakle, jednostavno, tu gde god pogledaš, bilo je nekih kuršlusa, bilo je nekih treperenja. To je ono što je Ivan rekao, da se videlo kako prosto klupa uopšte nema onaj žar, nema onu energiju, kao što je to uobičajeno kada su ovakve meče, znaš, pa kada ne ide, pa kad skoče, pa te povuku i tako dalje. Da, u Malagi je tako bilo. Tako je. IKA Bozoljac je, kao i obično, naravno, tu bio onako zaista najglasniji i stvarno se trudio, ali nekako su svi ostali manje više, uz još, naravno, ponekada skoče svi, ali generalno je bilo tako nekako sve to mlako da... Bila je sjajna reakcija kada je Lajović uzeo prvi set. Da. To je stvarno bilo dobro, ali ovo manje više, onako dosta bledo zapravo. Znaš šta, to su na normalne... Na momente, mislim, ako bih mogao da upotrebim tu reč i nezainteresovan. Pa, to, naravno, da. Ali, dakle, morao si da nađeš način kako to da prebrodiš zato što igraš za reprezentaciju. Dakle, ti kada si u ovakvim situacijama, ajde, to je neka vrsta familije, tako? Naravno. I kao u svakoj familiji imaš neke probleme. To su sve potpuno normalne stvari. I sada kako rešavamo probleme tako? Tako što ćemo da budemo spremni na kompromise, tako što ćemo znati kako da hendlujemo, tako je, da pričamo, da hendlujemo sujetu, da hendlujemo svojeglavost, trvoglavost i tako dalje, ali ovde će gledano tu niko nije našao način kako to da uradi. I zato konačan rezultat svega toga je bilo to da si poginuo manje više bez ispeljenog metka. I to je rezime. A tribina? Tribine su sledeća tema, što sam isto Ivana zamolio da malo sačekamo. Dakle, dvorana u Kraljevu prima oko 3000 ljudi. Tako je. Meni je neverovatno da kad nema Novaka, da ne može da dođe više od 1500 ljudi na... To je stvarno neverovatno. To je stvarno... Ovako, prvo, ni marketing vidimo da nije određeno. Prvo, sjajno je, ja samo hoću da kažem, sjajno je da se ne dešava sve... 15.000 ljudi. Sjajno je da se ne dešava sve u Beogradu, da se dogodi decentralizacija. I Kraljevo, Niš, Novi Sad, bilo gde da se igra, po mom mišljenju je jako, jako dobro. Region i jaka Srbija. Pa dobro, vidiš, recimo, rukometna reprezentacija igrala u Nišu, bravo. Ćemo ispričamo posle za moto iz kafane. Ajde, poslušaj. Ajde, ne moramo. Ajde, vidjet ćemo kako krene. Kako diš? Ja, kako rukometna reprezentacija, sećaš se u Čajru igra, to pršti sve. Znaš, to je bilo ludilo jedno vreme, sad i to. Ali, vidi, nije baš da su u Kraljevu dešava svaki dan neki veliki događaj. Znaš, da, sad kako to reći, ja, da ispadneš korektan, znaš. Pa ne znam. Da, brate, 3000 ljudi, pritom, ti kad se, seti se, nije da to nije grad sa tradicijom sporta, mislim, sećaš Sloga kad... Igra, mislim, tamo, to je bilo ludilo je. Da, ali vidi, ne samo to. Slovaci su imali podršku, dakle, oduzmi to. A to je najgore. Pa su igrači onda, pa su igrači imali svoje karte koje su podelili, pa su dali klincima, oko 500 klinaca. Pa tako, da. Pazi, to je najgore kad si ti domaćin i tipa tebe ima, tvojih 2000, svi ćute, a 30 gostujućih su kao ja. Znači, kao da ne postoji bedni osjećaj u sportu kad si na stadionu ili u dvorani. Da, inače, ne znam da li si bio, Viško, prethodni put kad je bio, ja sam eto privatno spletom okolnosti odlazio još par puta u Kraljevo, dvorana kada smo bili prvi put nije bilo ništa oko dvorane. Zaista ništa. Sada je to tržni centar okolo. U subotu. Ogroman je parking. Veliki je tržni centar, onako otvoren. Nije bilo praznog parking mesta. Svi su ljudi bili po, ne znam, radnjama, okolo, naokolo. A dešava im se na 50 metara, im se dešava da im 50 igraš sveta. I posle me pitate zašto mrzim tržne centre. Da. Znači, samo da su nekako ti ljudi došli ovamo. Niti su karte bile skupe. Bile su varijante da se poklanjaju karte. I mi smo preko emisije poklanjali karte. Dakle, nije bio problem doći do ulaznice. Samo je trebalo želje i volje da se to desi. Pa dobro, znaš šta, možda i mi moramo da se pomirimo. Nastavit ćemo da radimo protiv te realnosti, ali to je stvarno surova realnost da ljude zabole. Većinski. A hoćeš da rezimiraš zašto? Pa nema Novaka. Tako je. Nema Novaka. Tako je. Pa pazi, ajde sad Kraljevo to. Ali bre, bilo je ono 2000, mene najgorče scene u Davis Cupu našem su kad Novak dobije meč, a onda moli publiku da ostaje, tipa Lajović igra peti meč, ono odlučujući, on moli kao ostanite. Ili kad je, ono davno, 2007. kad su igrali sa Australijom, kad je igrao onaj
Chris Guccione i to. I onda sad Novak dobije meč i onda moli ostanite da gleda. Brate, ja mogu... Sledeći na terenu Hewitton. Znači, mogu da razumem ono, vodimo 3-0 i ne mogu sad četvrti, volim ovo da gleda. Ali da se lomi i da si ti došao da vidiš Novaka, a da nisi došao da vidiš reprezentaciju tenis, stvarno ne mogu da razumem. To ti valjda, znaš, ne znam, možda nije pravo poređenje, ali... Pa i mi smo sad, izvini, mi smo sad u Australiji, smo se jako iznervirali. Jer, pazi, na terenu broj 16 koji je ovde, trenira Novak, a na terenu broj 17 koji je ovde, Đere igra sa Kazom prvo kolo. I to igra, gine. Četvrti, peti set, ludilo. Pitaj me koliko je ljudi došlo s Novakovog treninga da gleda Đere. O kojim ljudima pričaš? Našim? Našim i... navijačima, znači, zastave se. Da. 30-oro možda. Pa evo, prilazi mi čovek tamo. Pritom tog Novaka vidjet ćeš ga milion puta i treninge, ono, pruži podršku. Prilazi mi čovek tamo i kaže nešto u stilu slabo ovo ide, kažem pa slabo, ma kaj, koga zanima, kaže bitan je Novak. Evo, majke mi to mi, samo Novak, bitno i znaš. Dobro, ali to je Novak ubedljivo najbitnije. Ali on je bar došao da gleda, on je bar došao da gleda, a znaš, ostali ni to. Ali to je to što moramo da prihvatimo. Ne. Što je rekao Ozmo lepo, borit ćemo se protiv toga, naravno, zato što ima tenisa i pre i posle Novaka ga je bilo i bit će ga. Dakle, nije to sporno. Jeste paradoks njegov, pričamo stalno o tome. Naravno, potpuno zasluženo ima takvu pažnju, ali hajde da bar deo preusmerimo i na ostatak sporta i sportista. Dobro, to je sada tema o kojoj možemo naravno... E sad, znaš kako, mi smo ovde izneli dosta nekih, pa, ajde, kritika, dobronamernih, naravno. Ja nisam za to da stalno nešto se apostrofira loše, a bez neke ideje kako da se eventualno promeni, da se da rešenje. Dakle, možemo mi sad ovde da pričamo, da lajemo, da izmišljamo bilo šta ne valja, ali to će da primeti svako. Hajde da probamo da budemo deo rešenja. Po mi? Kontekstu priča o popularizaciji tenisa, svi zajedno. Mislim da... E, zato da kažem, okay. Mi naš deo da napravimo. Okay stojimo, da. I svako ne znaš šta više da uradim. Pa, znaš, da probaš, pa kažem, lako sve je... Sve sam probao. Gasio sam. Samo... Čupaj kablove. Da. Samo sam konstatovao, ništa više. Dakle, ne treba sada ići onako u cevanicu, nego da jednostavno da se proba da se radi na poboljšanju te situacije sa svih strana, svako da potegne na oko koliko može. To mora da rade pre svega sad institucije, teniske institucije. Dakle, sada, ono što je normalno i što bi bilo nekako sasvim logično je da nam neko kaže nešto, je li tako? Da nam kaže savez šta je bilo, da izveštaj neki, da nam kaže selektor šta je bilo, hajde igrači, mislim, okej, bože moj, oni se pokupili, ali ti si, ja bih se sada tu vratio na početak. Mada je to naša mantra, ne samo u tenisu. Posle neuspeha ništa. Naravno. Na početak priče. Tako je. Na početak priče bih se vratio, a ti si rekao lepo kako je komunicirano prema gledaocima, prema navijačima na kraju krajeva. Dakle, taj deo je dosta loš određen. U celom Kraljevu dva bilborda su bila. Jedan pored dvorane i jedan još nešto. Na jednom mestu ljudi nisu znali uopšte šta se dešava. To je prvi deo problema. Gde je obaveštenje? Sada dolazimo opet s kraja. Niko ništa. Svi ćute i kao što se desilo, ništa nemamo pojma. Znaš, kako to da se reši? Baš celokupno razočaravajući utisak. Da, dobro. Sad... ajde, imamo... Novaka smo pomenuli malo čas. Zapravo, sve se sada vrti oko njega, zaista. I kada je on u reprezentaciji, opet imamo sasvim drugu priču. Kad je Novak u timu, onda ovakve stvari nema. Da se ne lažem. Kad je Novak u timu, onda se gine. Onda se i ginu, zato što imaš čoveka koji prvi gine, koji je najbolji od svih i koji prvi gine za reprezentaciju. Pa to je kao i u svakom sportu. Ti sad tako. I ajde ti sad, majstore, budi takav kao što su bili ovi u Kraljevu. Dakle, kada nema Đoković u timu, desi se ovakav jedan virus koji se raširi vrlo lako i koji niko nije znao kako da suzbije. Mada mislim da treba reći da je za mene bar to i neočekivano i mislim i atipično za sve te momke. Mislim da se nije dešavalo ranije, na ovom nivou. Pa nije se dešavalo, ali nije ni bilo. Ti si imao Novaka uvek tu, znaš, ti si imao samo te neke mečiće protiv Norveške i tako još neke situacije kada Novak nije igrao, ali da je ranije to nekako hendlovano bolje. Znaš, verovatno se prosto sve to
Sve se skupilo, jednostavno, verovatno mnogo nekih pehova, pa, da. Malera i tako dalje. I... Pa eto, samo ovo što ste vi spomenuli, počev od masla, podloge. Jest. Ali šta hoću da kažem, ti kad imaš selektora u nekom sportu, tako, kad imaš selektora, evo, recimo konkretno sad u reprezentaciji, ti imaš potpuno jednu ulogu kada imaš Novaka u timu i kada nemaš Novaka u timu. Jer kada je Novak u timu, da budemo iskreni, Novak je tim. Dakle, kao što je Messi bio u Barceloni, tako je Novak u Davidskoj reprezentaciji Srbije. Dakle, ne kaže Novak, bukvalno sad, ja igram, ti igraš ili ne, ali za ono što... Ali zna se. Zna se. Dakle, Novak priča, Novak savjetuje, njegove sugestije se slušaju najviše i praktično je čovjek koji ubedljivo ima najveću, znači čija reč ima ubedljivo najveću težinu. Kada nema Novaka, ko to treba da radi? Selektor, je li tako? Tako je. Tako je. Dakle, trojici... Tako je. Pa ne, zato što... Tako je. Pa da, zato što ne znam ko drugi, ako ne Trojicki. Pa dobro, ti si selektor, ti si autoritet, ti si čovjek koji je osvojio taj Davis Cup. Dakle, ti onda poređaš stvari, kažeš to tako. Pa i ako ne bude dobro, preuzmeš odgovornost, ali si ti doneo odluku i napravio to što je napravljeno. Mora da funkcioniše slučajnica. Voja Veličković je imao kao i uvek, naravno, sjajan tekst sad, juče. On je u tekstu naveo da je, naravno, selektora krivica velika, samo je pitanje da li Trojicki nije mogao ili nije hteo da preduzme prave korake. Ja mislim da Viktorova namera apsolutno je bila najjača moguća. Mi znamo koliko je on plakao, koliko je patio posle Malage, koliko mu je to teško palo, koliko je on želeo ovde. U smislu ovde. Izbora igrača i svega toga... Tu nije imao izbor. Tu nije imao izbor. Ali se videlo da ima mnogo kuršlusa na kraju krajeva i nakon Viktorovih izjava nakon meča da su mu potrebni igrači koji imaju onu stvar. Pa da, čak je to tako i rekao na konferenciji. Čak je tako rekao. Prema tome, Viktor jednostavno nije imao dovoljno snage, dovoljno umeća, dovoljno šta ti god treba. Ti kada si u ovom poslu moraš da budeš sve. I sjajan stručnjak, i sjajan pedagog, i psiholog. Brate, moraš da obavljaš toliko ono važne funkcije. I drugar, i vodonoša, i španer, i sve moraš da budeš. Tako da je u ovoj situaciji to očigledno za njega bio preveliki zalogaj. Jednostavno... Viktor se nije snašao i to je to. Dobre okolnosti mu nisu išle na ruku i onda se sve to pomešalo. Hoću samo da kažem, malo je bilo bez veze, su ga napali za ono dete što je izbačeno sa tribina. To je apsolutno bez veze. Ali to je bez veze, dakle, dete je bacalo papirne aviončiće. Tri puta bacio aviončić i naravno svime prekipalo više i došli redari, izveli ga sa tribina, a sutradan su bili naslovi selektora, niti dete krivo što su Slovaci razbili. To je malo bez veze, znaš. To je sada već tovarenje koje nema veze sa životom. Dakle, možemo da pričamo do sutra o njegovoj odgovornosti zbog sportskog neuspeha, što po meni bi trebalo i onda sam kaže, dakle, da se javno oglasi, da nam da nešto, jer nekako... Stalno to ostaje i ta smena, Trojicki umjesto Zimonjića. I to se desilo na jako ružan način. Svi znamo da je bilo ružno, svi znamo... I nedorečeno je bilo. Nedorečeno je prava reč. Totalno, nema closure. Dakle, niko ti ništa nije rekao, ni Zimonjić, ni Trojicki. Svi mi kao nešto znamo šta je bilo, ali, znaš, nije na nama da mi govorimo prvi o tome javno. Opet, naravno, ne možemo da iznosimo, niti je na nama da tim stvarima se bavimo, kako Viškor lepo reče, da iznosimo prlja veš. Daleko toga, naravno, u svakoj nesuglasici ga ima, ali opet sednemo, pa pričamo, pa dogovorimo, pa izađemo sa nekim zajedničkim stavom i objasnimo ljudima, bar toliko, čini mi se, dugujemo javnosti. Tako je. E, baš je to poenta. Dakle, ti i u navijači žele da čuju i kada pobediš i kada izgubiš. To su tvoji fanovi. Zaslužili su da čuju tvoju observaciju. Svi smo dobronamerni, svi ovde želimo da, ja sam rekao javno da bi pristao da Novak više ne osvoji ni jedan Grand Slam da smo uzeli Davis Cup. Majke mi. I evo, i dalje bi to volao da se desi. Ali onda daj, reci nešto svim tim silnim fanovima, reci nešto, neko nešto kaže i šta ćemo dalje? Pa to šta dalje, koje je rešenje? Sad je pitanje, sad
prvo da vidimo koga ćemo izvući na žrebu u četvrtak. Jer, pazi, odosmo ponovo neku evroafričku, okeanijsku, mikronezijsku zonu. Obraćam se na Tipi Sarevića, što je govorio Milojko Pandić. Mihajlovski. Je Mihajlovski? Mihajlovski, Tipi Sarević. Ovo, ceo meče gori Tipi Sarević. Da, ba vidi, to ako se, dakle, ne prođe u septembru, koliko god da bude protivnik, realno, jer nema nikoga, bukvalno. Zašto ja sam gledao, ali pazi, Grkljani ako nam ulete. Da šta sa ovim igračem i rekreativcem u njegovu brata? Pervoralakis, brat. Imaju Cicibana i imaju ovoga Sakelaridis. I Pervoralakis. Sakelaridis je skroz okej igrač. Kida. Pa jeste gledali sad na United Cup? Previše si pod grčki utjecaj i tako. E, ali pazi, zamalo nije dobio Džarija. I sad, Vikim je naravno pričala... Džarija dobio i 500-ti peruanac. Da je mnogo talentovan, ali da nema trenera, zato što ono, leća, jebi ga. Nešto je skulirao oca sada. I ono ide u svađi sa Savezom, ludilo. Stefanos? Da, nešto nije htio da mu pruži ruku. Si vidio to? Kako ga moširao? Jeste sigurni, vidio sam snimak... Kako ne, brate, dolazi ovako zbunjen, kao što se desilo. Dolazi ovako kao čao, a ovaj kao ovako. Šibaš kje je. Strašno. Ali Cicipa se loži. Loži se na Davis Cup, baš. Pa dobro, da. Tako ne bih volao da njih izvučamo. A jedno putovanjce do Tine, ne, u stvari, gde bi igra, gde smo igrali protiv njih posljednji put, ko zna. Ko bi se sa toga setio. Igrali smo tamo. Ja sam bio. Pa eto, onda znači... Bio sam tamo, to je bilo... Šeste, znači. Ekonomidis. Opa. I Eleni Danilidu, moćno. Ekonomidis je igrao i ubili su nas. Ubili su nas, pa mislim, ili moćnog Bojana Vujića, tada prilike i tada prilike. Tako da, eto, ajde. Vratili smo se u režim rada smeha, to mi se dopadlo. Da, ne znam šta bi više rekao o ovoj tužnoj situaciji. Pričat ćemo još i bit će pitanja, naravno, gledalaca sigurno vezano za sve to. Gledajući ostale mečeve, evo, Ivan je imao tu privilegiju da noć provede u Santiago. Sad po Ivanu. Ajde. Pazi, ali znaš kako, vraćamo se i kaže, brate, radim Chile, Peru, noć je se u 10. Jer ako da vidim koji je rezultat posle prvog dana, ako je 2-0, bit će valjda okej. 1-1. Džari izgubio, bro. Dama što se za dugu i uspušnu noć. Naravno. I dubo šta se dešava, Čilanci gube. Od braće za koje niko... Delpino, bro. Ono, izmišljeni igrači na menadžeru CV, oni ne postoje. Nema ocene, nema ništa. Znači, gotovo. Znači, Keva, ne zna gde su, šta su. I braća dobiju očilance i go giljar, ali slušaj, ali sad bez zezanja, ja sam gledao malo neko vreme, a to je Santiago, to je stadion, to puca, to je... To si vidio posle kad su dobili kako loženje bilo. Ma je, ludilo, futbol. Da, njima baš znači. To je to, ovaj baci loptu za prvi servis, promaši prvi, ajmo idemo drugi, ništa, kao ovaj proba da ih malo smiri sudija, nema toga. Posla ništa i nastavili dalje. I svuda manje više, bilo je, to jeste poenta i to jeste esencija Davis Kupa da imaš to. U Varaždinu je bilo krcato. Bilo je dobro u Varaždinu, baš sam gledao ovi te mečeve. Nažalost, Hrvati su izgubili, ali su igrali bez Borne, koji je odlučio da preskoči. Igrali su bez Goja, koji kad igra za reprezentaciju postane zver. I bez malog Dina Prižmića koji se tako... Ali recimo Dino se bi bio povređen i došao tamo. I gledao ove. Pa si onda imao ti na tribinama Kolindu, pa si imao... bitno je zato što dolaze... koga si imao u Kraljevu? Pa nikog. Pa stalno pričamo o tome da ne treba političari da se očešuje... Nema veze, bio je Zlatko Dalić. Bio je selektor hrvatske reprezentacije. Koga si imao od naših ovde? Možda ovaj naš ekonomski tigar, pa pošto nema do Kraljeva autoputa, pa im je bilo malo, znaš. Hej, došli da. Helikopterom da su hteli da te. U penjenju, šta je, sad ovo ti malo prevazilazi tvoje, a? U penjenju, ali... Nije, nego je neprijatno, blago neprijatno. Hteo sam da uletim nekom doskočićem, ali mi ništa nije palo na pamet. baš u ovom trenutku. Poenta, ljudi su izgubili muški. Zaista su izgubili muški i Duja Duković mali
gubi i tri meč lopte spasava od moćnog Zizu Bergsa i pravi break i haos nastaje, ok, gubi naravno dva gema, ali nekako si imao loženje. Imao si loženje, da. Imao si loženje, Belgijanci imaju fantastičan dubl, dobili su Dudiga, Dodika i Pavića. Da, i to u trećem. Ne smemo Koletu da javimo da je Mate slomio reket momentalno. Ja, pa to... Kolet će teško da ponete toga. Neko sad trebamo jedan takav. Trebamo memorabilija, daj sve. I u principu, sve ostalo je bilo, ajde, manje više očekivano. Drame su bile neke, Argentina, Kazahstan. Mi ako izvučemo Hrvate, jesmo mi igrali s njima posle Kraljeva onog. Znaš šta, mislim da ne možemo Hrvate, pošto smo nosili... Smo u istom šilu. Mislim, mogu da nam dođu neke reprezentacije koje zaista... Ajde, ko nam je sve? Čekaj, pre nego što krenemo da čestitamo Zoki Zrniću i reprezentaciji Bosne i Hercegovine za pobedu u Bugarskoj. Tako je. Uspeli su. E, tu funkcioniše atmosfera u timu jako dobra i to je Zoka uspeo da napravi, baš da naštimuje da bude ozbiljno dobra priča. Pa, mislim, imaš jednog divnog čoveka koji prvo propagira najzdravije, najnormalnije životne vrednosti kao selektora i sjajno hendluje sa tom reprezentacijom. Stvarno, pobedili su Bugare. Ove 3-1, ok, Bugari bez Dimitrova, naravno, nisu bili nešto specijalno opasni, ali eto, recimo, Bosna može da nam bude protivnik. Lečkovi, Balakovi igrali. Tako je, može da bude Turska, može da bude Litvanija, Indija, može Egipat. Ja sam moram da kažem, Viško se naoštrio, ako izvučemo Peru, da ide u Limu. U malo. Da, pa ne bi bilo loše, reci. Da vidim taj Machu Picchu, ne znam koliko je daleko od Lime, ali... Možda bilo će stupa. Pazi, ja kao rekao, dobro, komšije Čili, Peru, sad kao, znaš, neku foru da bacim Lima, Santiago, 3300 km. Da. Ajde, vidjet ćemo četvrtak šta će da bude. I ništa, mi naravno i dalje navijamo i vi ste lepo to rekli u penjenju. Vaš komentar je bio, momci, navijamo za vas i dalje, ali morate vi malo da zapnete, tako. Tako da je to onako jedan fini zaključak. Mora to da se dobije sad u septembru, kogod, pa onda i ovo nanovo, znaš. Nema boljeg leka od pobede. Znaš što je najneverovatnije? Ti kada pogledaš da je od jedne lopte, od jednog udarca, sve zavisilo. Novak da je iskoristio jednu meč loptu protiv Sinera. Mi osvajamo mi to. Smo, u finalu smo i svakako ne igramo ove kvalifikacije. Ali tu su, aj sad da se vratimo i dalje. Ko je zaslužio wild card ako ne mi? Apsolutno. Ali ajde, to je sad neka šesta priča. Da. Španija, Britanija. Viško, drop your ideas. Igra se od Lime do Machu Picchu 15 sati, 18 minuta kolima. I imam ja vremena. A daj, pa neće o kolima da idem tamo. Znaš kako, tamo... 1096 km. A možda će da igraju baš kod Inka tamo. Ne, znaš šta, tamo 0-3 posle dubla. I kreneš lagano. Tako. Neki rentić lepo. Vidjet ćemo, ajde. Jedva čekam da mi baš ko će da nam padne. Vidim da ćeš u neki Viljnus. I to je moguće. I to je moguće skroz. Eto, ne znam, ajde, drugari, ako imate još nešto da kažete pametno, ajde, ako nema da... Pa dobro, ajmo, pitanja, ovi turniri, mislim, jeste da je ova post-slam nedelja, pa samo je Montpellier je bio dobar. Jeste. I polufinala su poimence bila dobra i finale, okret, bublik. Evo ti, koje su... Ko može da bude? Nosioci, ko nisu nosioci. Znači, mogu da nam ulete kineski Tajpeh, Danska, Egipat, Grčka, Indija, Japan, Litvanija, Norveška, Peru, Poljska, Poljska, Turska i Ukrajina, pa eto, to je. Znači, ne može Bosna i Hercegovina, pošto nosioc. Dobre, to baš ne bih hvala da igrao protiv. Pa, ja sam i dalje za Peru. Za Peru, a Egipat? Hurgada. Neka Hurgada, kad uleti ono na plus 80 u septembru. Dobro. Last minute. Da. Hoćemo da krenemo na pitanjice, Ivane, ali imaš ti nešto što bi... Ajde, ja mislim, pa manje više smo sve pretresli. Ajde, pre nego što krenemo samo da... Bolje pitanja, pa ćemo kroz pitanja da pokrenemo. Pa da, nečega ćemo se sigurno još setiti. Ja samo hoću da se zahvalim. Ćao ragaci, kaže da
je Višem Gomajca odradila posao ispred Rod Levera. Nadam se da vam se sviđa fotka. Oz, preživjeli smo nekako Kecmanov meč protiv Štrufa uživo. Ludilo je bilo i da, živo James Blake. E sad, ti znaš šta se desilo. Da, da, jedan dečko tamo u Melbourneu. E, on je jedan od onih pravih, iskrenih fanova zaluđenika koji je, ono, prati, gleda mečeve, loži se. Znači, nije samo... Naš. Da, nije samo... I ovo fotku sa našom majicom ispred stadiona. Aha, aj, bravo. Posla čovjek. Ima anketa na našem sajtu. Da li reprezentacija treba da menja selektora? Imamo dva podnežna odgovora, da i ne. Tako da, ne znam da li možemo to sad da vidimo. Ako ne, onda idite na naš sajt pa glasajte i baš da vidimo na kraju. Na YouTube kanal. Na YouTube kanal idite pa glasajte. Tamo je postavljena anketa. Da, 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 da. Ušto je agresivo nešto čovjek iza kamere. Nije nego da se čujemo. A misliš da zbog toga? Da. Dobro, hvala. Pitanjca. Ajde. Ana Marija Tomi, šta mislite koje rivalstvo će biti najveće među damama u ovoj generaciji i koje se najviše hajpuje od svih? Pa to je valjda trenutno bar lako pitanje, a? Šivantek i... Aj, ponovi. Najveće rivalstvo među damama. Najveće rivalstvo među damama? Pa da, ali... Ne na nivou njihovih međusobnih mečeva. Ne, generalno kao devojke koje obeležavaju epohu u ovom trenutku. Da. Ja kažu, u ovoj dekadi Šivantek ima 17, Sabalenka 9 titula, da li to pokazuje koliko su se njih dve u posljednje 3 godine izdvojili od ostalih top 10 i koje je vaše mišljenje o Sereni Williams u njenoj igri i da li mislite da je ona najbolja teniserka svih vremena? Apsolutno najveća teniserka svih vremena, mislim sve najbolje o njenoj igri i o njoj. Štefi Graf. Pa da, pričali smo o tome, Martina Navratilova. Baki je rekao Monika Seliš. Znaš šta, meni to ima subjektivni, ja Serenu i njenu nadmenost ne mogu da razdvojim od rezultata. Znaš kako, meni, znajući kroz šta su sve prošli i koliko taj rasizam je imao na njihov put i koliko su ih ignorisali i nju i sestru i čak i kad su pravili uspehe, nekako mogu da razumem donekle takav stav, ono, da. Koji jeste stvarno u ozbiljnoj meri i odbrambeni mehanizam, ali ti kad gledaš ljude koji su oko nje, kad gledaš koleginice, nju mahom gotive. Ono što nije valjalo, i tu možda možemo povući neku paralelu s Novakom, mnogo se više, recimo, da pitaš čoveka laika koji ne prati tako tenis Serena Williams, prvo će ti reći ono što je bilo s Osakom, na primer. Pa tad smo zajedno u Njujorku bili. A niko neće reći koliko je puta ona ipak posle meča i prišla je lepo čestitala, onda posle sa Kerber, kako imala, na primjer, jako lep govor u Melbourneu i tako dalje. Pa da, namjerite 6-0-6-1, pa ću da dođem ti čestitam, pa ne, kad izgubim, onda ajdemo. Pa posle poraza od Kerber. Poraza od Kerber u finalu Australije. I nikad, stvarno, evo, pa ja ne mogu da se setim, da je ona izašla na konferenciju za medije i da je tražila neki izgovor ili da nije... Samo nije izlazila na konferenciju vrlo često. Pa dobro, nije baš vrlo često. Pa jedno 4-5 puta je uradila i samo kaže koliko košta, 10.000, uplati mi, molim te, ne mogu da je nešto. Ne znam, ja se renovotim. Pa kao neću Indian Wells, ali vidi... vređali su me, što nije baš do kraja istina. Pa da, mislim, ima mnogo tih, ti si pomenuo, svako ima mnogo tih situacija sa njom, ali sad dok pričaš, ja razmišljam i pravim paralelu. Zamisli ovaj podcast u Španiji, Francuskoj, ne. I sad postavlja pitanje neko, da li je Novak Đoković najveći tenis svih vremena? I sad ti kažeš, apsolutno. A ja kažem, ne, zato što ne mogu to da razdvojim njegov personaliti od rezultata, iako ima najviše titula. A onda ti kažeš, da, ali šta je sve prošao Novak i tako dalje. Pazi kakve paralele, vidiš? Pa jeste, da. Meni, i onda kada neko ovde kaže ne, nije Novak nego Federer, mi drvlje i kamenje, a evo ja sad mrtav ladan kažem ne Serena nego Štefi, iako ima manja titula jer mi nekako... Mislim da su Serena i Novak imaju zajedničko to. Da. Da, da, samo da što... te korene, taj socijalni moment. Viš, dobra, da. Dobra stvarno tema. Evo, bukvalno to pričam i mi priču si pokrenuo, da. Dobš, sa te strane kad pogledamo, možemo da se izvinimo. Sa te strane kad pogledamo da se izvinimo Sereni, ali u stvari šta je takođe čini mi se važno, da ne dužimo previše. Možda baš zato što
se i dešavalo sve to što je se dešavalo. Počeo od diskriminacije, pa stvaranja tog odbrambenog mehanizma, kako kažeš. Možda baš zato i treba da bude potpuno drugačija da bi naučila ljude kako treba. Jer ti si sa te pozicije neko ko mora da ispravi neke stvari, a ne na vatru da dode vatru. Ne možemo očekivati, znaš, mene samo nervira kada okay, te neko... Ok, planeš, sve jasno. Nervira me kada te neko ukalupi i onda te posmatra isključivo kao jedan deo. Znači, svi mi imamo i različite delove ličnosti, različite ono, socijalne identitete, jedan si sa ovim, drugačiji si s onim i to je sve normalno. Znači, nije Serena bezgrešna. Samo hoću da kažem da je jedna od onih koja je, zahvaljujući tome ko je i šta je, i se mnogo manje praštalo. Eto, da tako, da tako definišem. Da. I u medijima, pogotovo američkim. I dobro, njeno ponašanje posledica, a ne uzrok. To hoćeš u stvari da ajde, neko. Tako definišeš. Baja Seljak, jeste li pogledali film Persian Lessons? Pričali smo o tome prošli put. Znamo plot, pa pogledat ćemo u nekom momentu. Meni je dosta teška tema, višku se dopalo. Kako se zove? Persian Lessons. Kao persijske? Tako je. Ponovit ću još jednom. Tip je u konclogoru, drugi svjetski rat. Jedan od oficira, nemačkih SS oficira u logoru, je video neku knjigu kod njega. Ovaj ga je lagao da, kod zatvorenika, ovaj ga je lagao da je polu persijanac, polu jevrejin i da je ta knjiga jevrejskog jezika. I Nemac iz nekog razloga želi da nauči persijski jezik. A i ovaj čovjek nema pojma persijski i tokom svog boravka u logoru da bi i ostao živ i imao neke povlastice. Ne, izmišlja novi jezik i uči ovoga taj novi jezik koji izmislio, znaš. I kao to je persijski, znaš. Dobra, fenomenalna priča, samo nešto... Jako teška meni, ali okej. Okay. Ja sam i dalje za ovo neka lagana ubistva, ove moje krimiće. Dobro, Skandinavci naši. Tako da, Bajo, pogledat ćemo, ali eto, znamo bar o čemu se radi. E, apropo filmova, serije, jeste pogledali Breakpoint? Ne. Još nisam ovu drugu sezonu. Bolje nego prva. I sve zavisi na koju epizodu naletiš. Rune je dobar. Medvedev Zverev je dobro, čisto da pogledaš kako su od Medvedeva napravili ono Radeta Šerbeđi u ruskog zlikovca. a Zverev je ono dobri dečak. Ova Pegula, Sakari, to malo onako. Nemoj da spojliš previše. Ovaj pa nije samo sebe, nisam rekao. Da. Osabalenki je jako dobra. To je ono njeno osvajanje Australije, eto, pogledajte. Love to dance, Viško, kakav je osjećaj davati autograme? Mislim, iskreno, sada mi to nekako, ali na početku kad je bilo, ja sam bio fazonom kao... Se neko zajebao. Znate ko sam ja, šta ste normalni. Mišković. Pa da, a nije, toliko se valjda, toliko me ima da više, daš, upališ ovo, upališ ono, sa ome vidiš, čuješ užas. Ivan, YouTube, koliko... televizija, sve komplet. Frižider, pa sve. Imam neke ideje za 27. Da. I pitanje za mene, koliko bi gemova mogao da uzem sa Balenki, kad ovako igra možda pola. I pitanje za obojicu, imate li omiljenog sudiju u stolici? Nije bila najava na YouTube, ozmi, izvini, molim te, to pitanje za svu trojicu. Pa nije zapisao čovjek. Imate li omiljenog sudiju u stolici sa kojim biste volili da uradite intervju? By the way, znamo da to nije moguće dok su aktivne sudije sve najbolje. Pa nekako je vlog, ono, prvi odgovor je Lajani, ali malo je izvikan. Možda Kader Nouni da ga pitam za neke situacije. To je najgori sudije u istoriji tenisa. Pa da. Zašto si najgori sudije? Zašto si nas... A radili smo samo jedno pitanje, gospodine. U top tenisu smo radili intervju sa Carlosom Ramosom. To smo nekako uspjeli da... Pa, nije problem uraditi i doći do intervjua s njima. Problem je što oni ne smiju ništa da kažu i onda ti taj intervju gubi ono... Inače, čekaj, evo, kviz pitanje za vas. I radili smo sa Marijanom, smo radili baš onako lepo priča. Kviz pitanje za vas, neće biti teško da pogodite. A ko je bio referi na Davis Cup susretu Chile-Peru? A što neće biti teško? Kad imam toliko sudija... Ne znam što... Damian Steiner. Vratio se, vratio stvarno? Se, ali u kancelariju, nije u stolici. A. On je bio referi. O, možda je intervjuje sad. Da, sad prošao je sve, da. Ne znam, zanimljiv je Cedric Murier. On stavio one naočare u Monte Carlo. Ne gleda ni jednu loptu, vrat. Evo, Azderaki, s njom bi bila tema... Vidi ga što je na grčku naginje, vrat. S njom bi bila tema prva
finale US Opena 2015. gde je ono, da, igrala za Novaka, je jedno pet korekcija je imala. Je. Možda dženski je Tavong, znam da ovi, kad god je Davis Cup kod nas da, da hoće da dođe ovde, pošto obožava. Da pojede, popi. Da, da. Joj Bože, šta su mi sve pojeli, popili sad u Kraljevu, znači krenulo jako, od smo, Atenice. Smo živi, zdravi, hvala da. Znači, znaš kakav challenge mi je dao Kelleru, pečenjari, priče Viško, molim. Pa ne, dolazimo od ovi, usput u, u Atenici, blizu Čačka, po preporuci neka pečenjara i sad sedamo unutra i kao, pečenje koliko mi kilo, on kao, kilo? Kao, molim. Da, kilo, posle, mislim, to ima dokumentalnu vlogu, naravno, i dolazi vam pozdrav i kaže, auuu, kaže, nisam očekivao vas. A, majstere. Evo još po kilo. Dakle. Ne, i onda su nas provalili, onda je došao jedan lik koji je ovaj, znao, znao Kosmo, i onda dolazi u Kenere, a znao sam da vas znam, pošto sam se pitao, kao, već ste bili ovde, mi kao nismo, kao, znam vas od negde, mi kao, ma ne. I onda kaže, e, sad palačinke. Da se čekali palačinke 45 minuta da vam naprave. Ne, u oko trpaš, ne možeš ništa ništa. Pa dobro da ste čekali, zamisli da ste ti odmah došli. Kad nisam umrao. Kako su bile one masne domaće? Ma, da, joj, najbolje, najbolje. Sam, tri prste euro krema, da, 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 sve, brate. Uf, kako volim te masne domaće. Ajde dalje, pusti hvala. Filip Peles, pozdrav momci koji biste od Masters u Evropi preporučili da se poseti ako se uzme obzir cena i sam ugođaj na turniru. Pa to vas dvojice. U Evropi? Da. Pa od ova četiri u Evropi... U Rim. Pa Cincinnati. Pa od ova četiri u Evropi, to vam to. Ne, ne, definitivno Rim nagođe. Rim je super, da. Isto Filip Peles, koji je po vama najlepši pehar za pobednika nekog turnira? Ja, to smo pričali, ima, ima to, to i najlepši i najružniji. Pa sad mi stade mozak, gde ono kao rekreiraju po, ovaj, pobednički poem, pa... E, ne znam. Evo sada Ostapenko... Izvini, dobro. A kako, kako rekreiraju pa za dva od, minuta? Pa od prošle godine, ili tako neka priča. Aha. Ja još ne znam za to. Evo sad Ostapenko, Ostapenko dobila od, dobro, da, od da. Svarovski kristala. Lopni je loš. Mateja Burić, pozdrav momci. Prvo da vam ovdje napišem odgovor u vezi mog prošlog pitanja u podcastu. Rodila sam se i odrasla u Šibeniku, u Zagrebu trenutno živim zato što ovdje studiram. Zato sam vam i pisala pozdrav iz Zagreba, tako da je viš dobro zapamtio. Moje pitanje za danas, je li vas iznenadilo što Rafa ne igra ove turnire na zemlji Južnoj Americi, s obzirom da znamo da je njemu glavni cilj Roland Garros, sigurno bi mu bilo lakše vraćati se u formu na šljaci nego na beton. Moja je dao jedno razložno obrazloženje sad u nedavnom intervju koje je dao Carlos Moja, njegov trener. Rekao je da su procenili da bi u ovom periodu, iako su mu je naravno šljaka lakša za kolena, zglobove i sve ostalo, da bi bilo previše da ide šljaka, beton, šljaka. I onda da su rešili da odigra beton jer hoće da igra naravno Indian Wells i Miami. I onda posle ima on dovoljno vremena. On igra tamo sve Monte Carlo, pa, sve Masterse i Barcelonu. Odigraće tri od ta četiri sigurno, ako bude naravno red u telo. Da. Jedan će da preskoči svakako, najverovatnije Rim, kao i obično, da. Ako već mora nešto i to je to. Da, da. Da ima logike skroz. Rade Šušnja, što se tiče Noleta, još jedan Grand Slam i zlato na olimpijskim igrama i ne mora više ništa. Tako mi uvek kažemo slemova. Koliko smo alavi, znači, kad da. Uzme, a do, sad je to to, i ono dođe sledeći slam, još ovaj da se makne. Ne. I kaže što se tiče Noleta sa 25 bi bio potpuno usamljen i kada su dame u pitanju bio bi apsolutno favorit. Ma ta izmišljena Margaret Court, to ne priznajem bre. Vlada VB, znate li šta je sa Ninom Stojanović, imali tenisa posle operacije, baš dugo je nema, bila je neko vreme naša najbolja tenisarka u dublu, pogotovo ona je Australijan Open je bio sjajan, a za malo i medalje u miksu na olimpijskim igrama. Pa ja sam povremeno s njom u kontaktu, sada dugo nismo bili u kontaktu, ali očito nema je, ona imala brojne probleme koji su se nakalemili jedan na drugi. Koleno, teretanu radi, i stane povremeno. I od zdravstvenog do ono, sportsko-fizičkog, ako sam se dobro izrazio, tako da već je to baš duga pauza. I Darko Jovanović pita šta se dešava sa ostalim brojnim teniserkama našim, Olga slabo igra, Nina zaboravljena, kaže, Krunićeva isto nestala, Natalija i ona nije tu i šta pa se sa njim igraju, sa ostalima događa. Krunićka se vratila, Natalija igra, ali prosto Olga samo prosto, kako bi rekli, nema rezultata. Šta, Olga ni ne igra toliko koliko bi trebalo. To je ono što mene najviše boli tu. Ja kad vidim neke, evo ona je sad izgubila od Tamare Korpač, ako se ne da. Ona može da bude bolja tenisarka od nje.
Deluje da nije o tenisu fokusu, stvarno. Mada evo, došla je ova Mađarica kao trener, takođe ovaj Španac, znaš, pa sad kako će to da funkcioniše, ajde vidit ćemo. Ali nije prvi put da Olga za stručnjake pored sebe ima neka zaista onako fina imena, pa teško je da će napraviti. Ona napravi taj jedan rezultat i onda se ti primiš što je to, sad će, i onda opet ništa. Da li to povreda, da li... Ne znam ni ja šta, ali prosto meni u nekom trenutku delovalo, sad ograđujem se jer ti nikad ne znaš šta tačno nekog muči u smislu fizike, ali u nekom trenutku mi je delovalo, prosto ne igra dovoljno turnira. Da. Ne igra dovoljno. Ona, ja kad pogledam ove igračice, top 100 je tu Korpač od koje je izgubila. Gledali smo je prošle godine, ono, na Wimbledonu je, Natalija je dobila. Bolje od nje igračica. Dobro, Atletico, nema šanse. Atletico izinačio se inače u 90 nekoj minutu protiv Reala, tako da. Misliš da... Da, a sam odvrata, da? Pa nije, ali pazi, nije ni prva ni poslednja koja ima dečka i ima, evo, majke se vraćaju i kidaju u top 20. Mislim, Olga mora da bude top 50 u karijeru. 22 mora godine, jednostavno. Ja mislim da će njoj doći, što se kaže. I ja se isto nadam da se ona top 50 možda bude ovako. Da, apsolutno. Vi kad kažemo polako svi ima vremena, ali zaista meteorski može da skoči. Ja se tome i nadam. Pa mi to stalno pričamo, taj njen potencijal je neverovatan, ali neverovatan. Pa šta da reći? Mob, priča se da se tenis kod nas u Srbiji prati samo zbog Noleta, što biste vi rekli, tenis u Srbiji nije Novak Đoković. Baš je tako zato što ostali momci ne daju šansu da se prati i zbog njih. Postoji mnogo ljubitelja tenisa koji živaju u samom sportu i igri, kao što smo nas osmorica koji smo došli iz Niša u subotu u Kraljevo specijalno da podržimo reprezentaciju i na kraju gledali sat i po nikakvog tenisa i Đereja koji igra 7 gemova i predaje meč, gde ba svi iz ekipe primoravaju da preda, koji već je ostao dobar deo publike i tako dalje. Da, manje više ovo dobra analiza. Iz doboja smo sveli onog momka isto. Tako je, tako je. Da, on je redovan, njega smo i mala gleda. Jeste. Istina, ali moramo da se nađemo na sredini. Čak i ako nam ne daju povoda, moramo da ih podržimo da bismo imali povoda da vide da smo tu. Da. Angela Tanuđić, pozdrav momci, pozdravi sa naše strane. Darko Ivanović, da li je po vama normalno da igrači traže smenu selektora? Njega smene postave svog selektora kojim je dobar ortak ispadnu za malo u posljednja 2-3 takmičenja. Pritom selektor se ponaša malo nadmeno i nije osvojio neke trofeje ili bar da je trenirao vrhunski igrače kao drugi, recimo. Pa kako nije osvojio trofeje, bio čovjek za malo top 10 igrač i osvojio Davis Cup. Dakle, i to odigrao peti lučujući meč. Da, ne treba da sad gazimo kritika, nikako, okay, ali nikako, ne treba sada nikako. Da ne podaštavamo prosto. Znaš. Ne, ali to je problem, mislim sad, Trojicki je bio 12. na svetu, to je ništa. Ništa. A to je vanzemaljski rezultat, mislim. Neka... Ajde da te odmenim, kaži. Pa ne, ali to je ono što me, znaš, evo, i vi ste prošli, ja znam kad sam ja počinjao da pratim tenis, kad sam bio klinac, ono, gledam one poslednje strane žurnala, da ono, da, na, gde je Tatjana Jačmenica, čitaš da li je Sandra Naćuk ušla u 100, nažalost. Ali više sam Voju čitao, sad nisam znao ko si Voja, bradati i lepo se usmeriš. Znaš, tad ono, kad neko uđe, pa uđe u drugo kolo slema, sine, loženje. Pa Šanski, ono, kad je dogurao do 55. metra... Posle one serije Challengera u Južnoj Americi... Osvojio sve. Kada je od 87. meča dobio. Kuri Čibe, je. Ja, ovo za Kordobu je ludilo, vrate, ovo što si vidio. Skinuli nam, na upenjanju nam, skinuli nam Instagram. Majke ti, imaš da hoćeš. Pazi, mi smo hteli da ga zamaskiramo, ali je ogromno... Stavili smo neku mačku, neko govno, ali vredi. Kažete, nisam da zamaskira, ali je ogromna. Ogroman. Ovoj. Svaka čast, ono. Hvala, vera. Pa ste, Kordoba na turniru. Kak je legend. Na turniru i ogroman video bi mi pustili. Pogljavu. I sad tip slika, pa kako, imaš svuda, slika ekran i slika ljudi koji... Ono dalo, pludilo, znaš, Kordoba, Opena, vamo, sine, oral. A vi ste macu neku stavili preko. Preko, ali ne ledi. I samo removed content. Kad vas banuju kao u penju, pornografski sadržaj. Znači, i ovako je naziv već ovo problematično. Vrlo, vrlo promiskuitetan je. Jo, divno. A to samo gnjev može da bude.
carevi. I to neko radi za opkladu, to je što ono što je. Tako, volim da čujem priču koja je, znaš, kako ili je došlo. To, ili je neko otpušten, ono, prije turnir pa je rešio, da kao poslednji čin. Jeste. Tako da, ono, eto, to, ložili smo se na da. Takve stvari i sad nekome ne valja što je, ne znam, ovaj u 30, da ne pričam što je čovjek bio 12 ili Janko kad je bio 8. Pa tako znaš da ono Janković ovo ne izgleda? Da, nisam. Pa to, šta mi vredi što sam 8 kad nisam prvi Novi Beograd. Marko Mladenović, moram da kažem da gledajući Klajna u Australiji i znajući kvalitete Molčana, nisam iznenađen porazom naših tenisera. Da li smatrate da bi u Srbiji uspeo nedeljni ili mesečni časopis o tenisu koji bi uređivali Nebojša Višković i Ivan Govedarica koji bi se zvao Višen Go? I da li biste kupovali Tempo kada bi se vratio? Tempo bi kupio momentalno kada bi se vratio. Ja mislim da od toga nema ništa. Teško. Nema ništa, ljudi, jednostavno. Ne znam koju vrstu sadržaja ti možeš da ponudiš koja već nije sažvakana i prežvakana, ako si ti... Ma ništa, ne, izgubila se kultura držanja hartije u rukama i to više ne može se vratiti. Čitaju ljudi dalje knjige, pa čitaju, znaš, ali... Ne, mislim baš na časopise. Časopise, novine i to. Ti sad samo u kafiću, ali tako? Gde si još video osim u kafiću? Nigde, a svi meni se desilo... Telefon, evo, majke mi desilo, mi pa se ovako... Evo, uzimam ovaj žurnal i ovako čitam, otkrižem i ovako slika i ovako. Hoće da rašim. Da, fotku. Pa ja sam i kad sam tražio knjigu na polici, bre, teo sam kliknem CTRL-F je. To ti Black Mirror, bukvalno sam bio fazonu i od te, kako šta ne, se dešava. Kako ne može. To, i kako to onda se vrati, ja nemam šta. Da, ne može. Petar nas pozdravlja, isto priča da je možda dobar poraz za Srbiju. U smislu da li će selektor podneti ostavku, neće. I da, gotova je anketa, to smo dobili kao informaciju, 78% misli da treba da se podnese ostavka. Dobro, mislim da bi da, ali ne. Možda bi bilo bolje recimo i za dve nedelje postaviti istu anketu kad se malo ohlade glave ipak. Jer sad je on, sečak nezova je. I sad kao super, ajmo da tražimo krivca, dajte ga na lomaču i nema problema, bar da nekoga žrtvujemo. Pa ali ajde, vidimo za dne, da će se desiti nešto, će da nam neko nešto kaže, će bude nešto. Mislim da od toga nema ništa. Božidar Nikčić, pozdrav Višen Go, koliko Grand Slam titula može Sinner da osvoji u svojoj karijeri? Zalkaraz je Viško prokomentarisao da može da osvoji između 10 i 20. Pa da li Sinner, ne može 14, koliko ima Sampras, aj smanji. Koliko će imati Rubljov tvoj mučenik? Pa da li Sinera vidite? Pa neće ništa. Čekaj, prvo je to polufinale, da se dolazi nekako je. Nek samo tebi Rune dođe od druge nedelje Slema i... Došao je, došao prošle godine. Jeste, do Roland Garrosa četvrtfinala. A kakav Rune? I da li vidite Sinera kao osvajača 10 plus Slemova? Mislim da će jako interesantno biti ispratiti to rivalstvo Alcaraza i Sinera. Mada bih volao da su malo manje dobri prijatelji. Nisam od onih koji sad kao samo traži neku krv da se glože i to, ali malo mi je ono, volao bih da postoji malo više, da postoji ono što je postojalo između Novaka i Federa, između Novaka i Nadala, znači da ta ipak neka što, iskrica... Znaš što baš se desi? A onda našoj sreći dođe neko treći. Neki Novak da dođe. Neki Novak i da ih porazbuca sve. I onda i ovi da se glockaju međusobno. Ili da neko dobije 5 slam finala u nizu pa da krene ono... Što je slavio preglasno, ali... što bi rekao Nadal. Odvrnu si, majstere, mogu. Ali bit će super da se isprati, da. Da. To će biti strava. Sviđa mi se što Viško zna stihove jedne pesme koje nije... Zato što je to starogradska pesma. AC/DC. To je starogradska i to već ono... On ima spremne ove odgovore, znači... Kad god pokaže true self, nemoj sad neke video snimke ovde da puštam. Kako se uradio sada u kolima, traži radio. Pa možeš nešto u besesnom stanju, samo ovako... Viki Miljković, Matko. Šta? Pa ne, da misliš da ja znam šta je to, majke, nemoj da... Bacite ajde to, da zažmurimo! To je do kada je kole, pored mene. Volim momke koji piju, rakiju. Ajde. Kaže, majke mi živke, kaže, viš pričaju, bio sam Runiju, kako izgleda jedan njegov dan i navedi tri stvari koje obožavaš kod njega i koje te nervira. Runi je moj Jack Russell, ko ima Jacka Russella zna koliko su to blesavi psi i ovaj, mislim, stvar koja me i obožava i koja me nervira je što ne može da stane da nas liže i da skače po nama i znači nekada ti to toliko treba, nekada je, brate, daj da ono, da dišem ono. Bukvalno. Što bih rekao, Dimil, pusti da. Me da diš. Pavle Vasiljević, dobro večer, dobro ljudi.
Da li ćete možda putovati na turniru Indian Wellsu i Miami ili krećete sa putovanjima od Monte Carla? Pavle, u staroj dobroj Srbiji se nikad ne zna do... Da krenemo sa putovanjima uopšte. Tako je. Možete li da navedete koji su po vašem mišljenju najveći preokret u istoriji tenisa? Imao si sad ove bre, imao si Ofnera, to sam gledao nekim... Što je bilo nešto 6-0 u taj veku. Prvi set je dobio i 5-0 vodi u drugom setu, ima meč loptu. Ili dve meč lopte. Od koga izgubio, ne mogu se setim. I ove okrene. To je bila neka šljaka nešto, neki... Jeste, jeste. Ženeva, neki baštad, neki Kizbil, nešto. Jeste, jeste, znači se, ja ne mogu se setim ko je. Capriati imala protiv Sabatini. Ali 92. ili 3. preokret Sabatini imala set ubedljiv i 5-1 u drugom. I Jelena Janković isto. I set tako i 5-1. Da, da, da. I JJ imala set i 5-1 protiv... I Jana je, nije baš tako, ali ono protiv Clijstera 100 puta set i break, set i dva breaka, pa nešto. Znaš koji mene poraz naših baš jako boli? Đere kad je izgubio Nishikorija 3. kola Roland Garros. Znači, on je igrao meč života tada i poveo je 3-0 u 5. setu uz dva brejka. Izgubio 6-4, a u sledećem kolu mu išao per. Znači, on je mogao kako igrao ovako da igra četvrtfinale Roland Garros. Da. Eto, nije najveći preokret, ali taj meč mi je baš ostao uraz. Koletova kamera smrti, pozdrav profesore. I najbolji pitanja pod jedan, da li vidite iskreno Noleta da igra sledeće godine? Ja ga ne vidim. I koga pre vidite u finalu, Wimbledona, Sinner ili Alcaraz? Ja ga vidim. Mislim da zavisi mnogo od toga šta će raditi. Od rezultata zavisi. Da, da, da. Ali vidim ga prosto. Vidim ga sigurno u Australiji. Znaš, čak i ako, ne daj Bože, ne uzme ništa, bude loša godina, verovatno sebi dati još tu Australiju. On će u jednom trenutku, na jednom turniru, nagovestiti da više neće doći na taj turnir. A pošto nije to nagovestio sad u Melbourneu, ja ga apsolutno vidim sledeće godine. Ajde, ja sam... Biti kakav poarovsko-holmskovski pa način razmišljanja. Da. Jeste, pa i Nole daje malo sad pomešane signale, znaš. Da, teže, ali svega, ništa... Ali svega ništa, je teže tumačiti. Dobro, malo između redova samo, ali da. Dalje ništa konkretno. Pa zato što mislim da više... Znaš, da ni on ne zna tačno u glavi, da bi on rekao da zna kako... Zna, brate, ali pitaju ga, posle svakog meča ga pitaju 7 puta, pa ti više ne znaš ni šta pričaš više, znaš. Koga vidite pre u finalu, Wimbledona, Sinera ili Alcaraza? Misliš, ako ponoviš pitanje, ja ću moj put odgovoriti. Moje da pita. Pa, ovo je već igra. Onaj koji ne bude s Noletom u polovini žeba. Da, da. Viško, da li vidiš sad kad nema Klopa da će Pep produžiti ugovor sa Cityjem? Pa, oće, mislim da nema razloga. I ko umesto Čavija? Umesto Čavija, znam da Laporte obožava Klopa, obožava ga, ali... Ali ovo je valjda rekao da neće... Neko godinu dana da neće da trenira. Mogu se zamislim koliko, mada bar se ima probleme sa Kinto, ne mogu da mu da... Ali obožava i Hansija Flika, koji je dobio otkaz u Bayernu, ono pre... I njega... Tuhel, ja mislim da bi Tuhel mogao da bude lagano trener Barcelona. Tuhel. Kako? Tuhel. Aha, dobro. Imaš ti taj, ostao ti taj akcenat. Anonimo Donatore, Bogdan EKV, da li ste gledali True Detective? Meni druga sezona posle prve stvorila gorči osjećaj nego Davis Cup Team Srbije. Zašto svi to kažu? I ja isto, ne znam zašto. To sa Colinom Farrellom. Tako je. Smo je to toliko jaka sezona. Pazi, nije mi bolje od prve, ali znači, svi kažu ali, da, pazi, evo, kao što da, kaže Bogdan. Njemu da. Pazi, prva je... Treća skandal. Pa meni je i treća, bre. Brate, treću sam jedno odgledao majke. Ali meni, kako se brezove ovaj, bre, visoki, gledaj, što je glavni? U kojoj? U drugoj. Pa Colin Farrell. Ma ne, Colin Farrell je glavni, ali što mu je šef, što je glumac. Ja, stani, sad ću da pogledam. Dok on gleda, napravili smo grešku kad je bio Baki u razrednom biku i Robert De Niro. Da, to si mi rekao, da, to si istripao. A dobro, sad... Njeli, a bre, je... Vince Vaughn! Vince Vaughn. Da. Meni je druga sezona odlična. I s ortacima kad pričam većini, ma kao druga sezona. Meni je vrhunski. Isto mi je odlično. I kraj je vrhunski. I Colin Farrell, šta radi čovjek? Mm. Znači s onim kad mu maltretira klinca. Pa to je meni jedna od jačih scena. Kad ode na vrata. Dobro, to je najjači, znači, u takvim scenama generalno u svakom filmu je najjači. Ta scena je toliko sumanuta da prosto mora da bude dobra, ne znam zašto. E, jel gledam neko četvrtu? Da, zašto? Zato što su u ovom prvom su i Woody Harrelson i ovaj... McConaughey. Pa, objasnijem. Zato ti kažem, baš su posle onako... Da li nije išlo to kao sutradan si gledao? Znači. Da, nego posle dve godine. Jel gledao neko četvrtu? Čekam da se ove da sve... Da.
Marko, čovi, za početak, što bi rekli, više nego došli smo u Kraljevo samo da probamo domaće čajeve i hasamo prasa. Čajeve smo već probali. Nažalost, igra Srbije je bila poput harizme Igi Šjontek. Crna Iga, koliko je zemr, bro. I hubija. Mislim da ti Poljaci, vrte, stalno nije dvoje, ko da su... Ja ne znam. Vuk je isto ljut na Troickog. Ne diraj mi Poljake. Ognjen Jokić, kada dubl igrači ima isti broj poena kao Bopana i Jebden, što je logično jer su sve vreme igrali zajedno, kako se odlučuje ko je prvi, a ko drugi? Pobiju se. Tu... Po turnirima, po jačini turnira, ko ima više poena na najjačim turnirima. Pa znači... zajedno imaju sve isto. A, ako su baš sve isto. E, jem onda. Pegl. Jebik. Realno. Leon Stanić, pozdrav studiju našim prvacima, izgovorene riječi. Nadam se Leon, car. Da vam slavuji, pjevaju u zoru. Pitanja za obojicu. Viško, do sad nismo imali prilike vidjeti da imaš tetovažu. Ako nije tajna, podijeli s nama što je pisac htio reći. Ma, neke ono... Ja sam kao klinac jako volao yin yang kao simbol i mislim da to onako, znaš, poprilično dobro odražava i simboliše našu, naše okruženje i gde živimo. Znaš, to je ekstremna dobrota i ekstremna ono, strahota. I, znaš, i uvek, to je zapravo simbol yin yanga, ta ravnoteža, i u toj belini imaš ono crnu tačku i obrnuto, u najlepšim stvarima imaš nešto grozno i u najvećem crnilu imaš nešto zašto možeš uvek da se uhvatiš, i nekako mi je to bilo i naravno okolo su munje. Ovo i kiša, pošto to... Pošto si bolestan. Pošto sam bolestan. Jednostavno mišljenje. Ali objasni odmah što me puštaš ovdje. Lako da se ložim da pričam. Pušu budizam. Pa ja nešto... U filozofiju. Reci, Viškoj sik. Konfučijanski odgovor, znaš. Evo, kaže Pale Vasiljević. Imao sam tu čast i zadovoljstvo da prošle godine budem na vašem trećem rođendanu. 10. epizoda vam pada u maju mesecu, nadam se da ćete ponovo organizovati neko druženje, hoćemo. Uskoro 200 epizoda, ali i 300.000 subova. 30.000. Subscribera. To je bile koje se nekako mora obeležiti. Aj, kaži ono što ne rekao čovjek, čim si ime ne pominje. E da, dakle, prvo subscribe, like, zvonce, to znate već šta treba da uradite, ali mnogo više pitanja ima u odnosu na to koliko lajkova ima. Tako da, ajde, bar vi što pišete pitanja i komunicirate sa nama, dajte jedan like, da bar ja. tu ovaj merku nekako iznivelišemo, jer je jednostavno potpuno u disbalansu. Jel? Evo ga. Smo dobro rekli. Ladno nisi stavila. Nisam. Ili ovdje isto možeš? Sad ću. Evo ga je ovdje. Neću ustaviti sad. Filipinjo, Ivane, da li je servis Andy Roddick jedan od najboljih u istoriji? Da li ga je tehnika prilikom izvođenja servisa koštala duže karijere? U principu, tehnika... Možemo sad pričamo i stalno to apostrofiramo. Možemo pričamo o tehnici i stilu. Njegov stil je bio dosta čudan. Tehnički nije imao neke probleme koliko god to da sa onim nižim izbacivanjem, sa vrtenjem, upravo to i jeste bilo, ali nije imao neke preterano velike probleme u kinetičkom lancu koji bi doveli do neke ozbiljnije povrede. Koliko god stilski to ne izgledalo dobro oblikovano, mislim da sa te strane su ga neke druge stvari više koštale duže karijere, ne sam servis. Poput Federera. Pre svega, pa, između ostalog. Ja mislim da je on je jednostavno čovek. On je mnogo više vrteo, pravio probleme na forehandu. Znaš kako je i igrao forehand, tako da mislim da nije tu samo servis. Da, pa lopte je kod njega na 2 metra, njemu ruke dalje ovdje. Da, on je izgoreo mentalno. Ja da sam bio neki vrhunski sportista, ja bi bio takav. On je pre svaki meč bio u paklu, ludilo. Jeste li... Sa Marvin Fishom. E, ono što je ono radio to, Fišu, to je... Jeste li poslušali ovaj podcast njegov sada? Ne. Video sam ovo što si ti stavio. Odličan je. Odličan je. Ja baš volim njega kako priča. Znači, stvarno ima tih, rekao sam i na Tarabi piše, ali stvarno on... Možeš da naučiš nešto kad ga slušaš. Znaš, ono, ranije slušam Bekera, kad sam bio kod Ujaka jednom prilikom. Demagogija. Slušam ga na BBC-u, budem u fazonu, je li to taj Boris Beker, ništa nauči. A Roddicka, stvarno, kad čuješ, znaš, baš gomilu pametnih stvari i sviđa mi se što je onako emotivan, ne može se zadrži, ono, zaleti se. Dobar moj podcast bio.
Viško, da li si ispratio Argentina-Kazahstan i komentar na moćnog Timofeja Skatova koji je dobio Čeveri i Serundoli na kraju su Argentinci jedva prošli dalje? Da, pa mislim vidim da je bilo 3-2. Malo popko da reši. Da. Dragan Miljanović, čao momci, vi meni toliko popravite raspoloženje za tih pola sata vašeg vloga da neki neuspeh naših sportista apsolutno padne u drugi plan. Prekinu čovjek na pola sata. Ne, vlog. Vlog. Želim da Novak traje više zbog vas nego zbog njega samog. Viško, posebno obožavanje zbog napušavanja svakoga ko se sliže sa režimom. AV, pozdrav iz Banja Luke. Kako je tač bio, lep je tač bio. Da, mislim da je trenutak da sad ispričam ovo za kafanu. Dakle, došao nam Boća Bradović koji... Znaš, ja, Ivana mi je rekla, neko je imao komentar. Neko je rekao, kao Viško, nemoj da, kao zašto kao kolju Negotivić, neće da gledaš kožu ovog glumca, Pejakovića, Nikolu Pejakovića, zbog stavova, ako možeš kao Boću. Mislim, prosto ima tu velika stvar što ja Boću znam 30 godine, što smo veliki prijatelji. 25 godina se znamo sa Boćom, da. I imamo totalno drugačije političke stavove, dakle, zaista, to je nebo i zemlje, ali on bi za mene dao ruku. Tako da ja ne mogu, znaš, da sad to tek tako, znaš, to su velike, velika razlika. Mnogo je vode prošlo ispod svih mogućih mostova na Savi i Dunavu. Tako je. U svakom slučaju sedamo mi neku kafanu posle i to bude neki prozivanje kao, pa, znaš, kao, šta je to i tako dalje. Ima nešto objašnjava, sada priča, a šta je bilo tačno tema? A šta je tačno, ajde skaži. Keca sada igra svoj meč i ja rekao, ja sad ne razumem Viktora, zašto nije ustao i rekao da nešto uredi, nešto kreni, promeni, razumem. Znaš kako je, znaš kako je, otiši, znači, ali ne, u trenutku je, pa okolo stovi su popadali, svi smo popadali u trenutku, potpuno slučajno za to ide, pa kreni, promeni, to kaže, dobro, važi, sjajno. Ne, slušaj, propali je abortus, mislim da je to prvi put, a? Pa jeste, ali... Pozdrav, momci, čemu onolika sigurnost pri prognozi da Alcaraz ose Roland Garros? Ja bih rekao Zverev. Mislim da je trenutno najbolji šljakaš u top 10, a mogo bi postati i na svetu kada bi se penzionišao Rafa i Domi. Pa vidi, propali abortuse. Bilo je pitanje da prognoziramo osvajače. Znači, ne da nisam siguran, nego ako nekoga moram da izvučem, ajde, najpre će biti, ali daleko toga da sam siguran. Može i Zverev, naravno, može i Novak. Zapravo Alcaraz i Novak. Ajde, više sam po, ne znam, nekom, možda onako kontra džinksu odlučio da kažem Alcaraz. Eto, bukvalno. Gomilu stvari tako radim u životu. Tako. Samo kontra Maleru. Tako. Marko Mladenović, kakav je vaš stav oko izbacivanja Bikovića iz HBO serije Beli Lotos? Ja moram da kažem da nisam preterano potrešen zbog toga što je Bikoviću zameran... zbog toga jer Bikoviću zameran to što je ispao, pardon, poprilični ćutolog na zlo koje je zahvatilo našu zemlju. Ja ovo ne mogu da spavam već dva dana. Mislim da... Mislim, pa, tema bez teme, ima mnogo bitnih tema. Znaš. Pa vidiš, dosta se o tome... Dosta se govori o tome. Mislim da... Ne znam šta vi mislite, ali izbaciti nekog iz serije zbog toga meni otvara jedna jako opasna vrata. Da. Tu imaš dve stvari, samo da razdvojimo. Dakle, principijalna stvar i druga stvar, da li bih ja gledao Bele Lotu sa Bikovićem? Ne bi. Ne, vidio sam dobar tweet, kaže... Želim da živim u svetu u kojem Biković je dobio ulogu da što je loš glumac, a ne zato tako je. Što je pričao nešto. Bravo. Inače, bilo tu sjajna serija i tebi bi se svidjela 100%. Moraš da odaš i prvi i drugu bolesno, ali do mere da bi tebi bilo da sveće. Mogu da podnesem, da. Probaću. Ja sam u početku, kad sam je pogledao, imao sam ovaj isti utisak kao ti, ali posle, malo kad sam razmišljao i kad sam pričao sa jednim drugarom koji mi je dao malo drugačiji pogled, malo možda i jeste banalo. Banalna? Da. Pa dobro, ali ti u startu krećeš sa tim da možeš očekivati tako nešto. Da, ali ja često imam problem da ne mogu, kad je neki hype, ne mogu uopšte napravim otklon od toga. Recimo Squid Game kad sam pogledao. Kao nije realno, a? Ne, kao vrhunski top sve. I onda posle dve nedelje razmišljam, brate, kao ko je sranje. A dobro, ti stvarno. Ne, ono džinovska lutka koja je ubija, ono, jeste. Ne, zažariš se u trenutku, ono, i onda posle razmišljam, stane, ono to.
Da, da, da. A ovo da, ovo si u pravu, ovaj, dakle, definitivno, ta druga stvar je, da, da zaista ovako, možemo da pričamo sada o mnogim nekim kontra stvarima koje se... Naš, ono... Mislim, prvo, jebite se, zaustavite rat, koji traje 700 i nešto dana, da, možete ne... sutra da ga zaustavite, a ovde mi se, ono, šiljite na glumcima naši, jebote. Vojin Čučius, pozdrav momci, nadam se da ste se oporavili od kraljeva. Imam tri pitanja. Ne. Odmah. Kako komentarišete potez Ševčenka, Rusije i Kazahstan? Pa to nije ništa novo, niti on prvi, verovatno nije ni poslednji Ribakina, Putinceva, Bublik. Ali izvini, Ševčenko je rođen ovaj, na teritoriji Kazahstana. Jel da? Da. A sad je vjerojatno u fokusu zbog ovoga zastava, bez zastave, znaš mislim. Pa olakšamo je, pa i ona Gračeva igra za Francusku i ova mala Ksenija Jefremova igra za Francusku. Da, da. Ne, ali on je baš Kazahstanac, samo što je igrao pod ruskom zastavom i, znaš, onda je sad rekao... Sad je skonto, da. Koji grad vam je bolji, Marakeš, Hurgada ili Atina? U Marakešu nisam bio. Nisam bio, da. Ni u Hurgadi, ja. Nisi bio u Hurgadi. Pa Atina? Nema šta, to je... Pa Atina svakako, da. Kapiram. Te za tebe, Viško, da li pamtiš svetsko 2002. svetsko Japan i Južna Koreja, kakav ti je bio turnir? Bio sam na Wimbledonu u toku turnira, tako da sam tamo morao da gledam sve to. Sad u avionu, kad sam se vraćao, ima neki kao ono, gomilonih stvari da gledaš i između ostalog ima od 66. do 2006. o svakom svetskom 10 do 15 minuta emisijica, većina golova i kao neka pričica. Kako sam uživao. Kako je leglo, a? Kako sam uživao. A gde je to? Znači, si mogao da izgledaš koja je produkcija i... Pa, mislim da je baš FIFA. Avionska. Da je Fifino, ono, interno. Baš je lepo uređeno. Baš sam se podsjetio nekih, ono... Setio se kad je onaj Jung Hwanan dao gol Italiji, pa ga ovaj otpustio Vlasnik Peruđe, legenda. Da. I to kako je to Koreja prolazila? Da, Italiju, oni, Španiju, da, penali. Ona krađa protiv Španije. Krađa, ovaj, pa i protiv Italije, kada dve krađe su bile. I setio sam se ono kad su žabari, to je 2006. su pokrali Australijance, onaj nepostojeći penal što su svirali u 93. u osmini finala na 0-0. Grosso. Je tako beš? Ne, Totti je. Je Totti? Dobro, da. Ali eto, vidiš, eto, na dan finala u 2002. godine Ronaldo, stari Ronaldo, pravi Ronaldo, se onda svesti u hotelu. I to je izašlo u javnost tek ne znam koliko ovaj, naš godina kasnije. Koliko... Stavim. Kako se, 2002. Da. Kad je dao dva gola. Da. To jutro u hotelu se je kolabirao. Znači, pakao nastao totalni... U politički korektnom svetu samo čekam protestnu notu Italije za ovo žabari njegovo, brate. Da. Kad bio moj brazer u nekom kampu, izdružio sam, a imam gomilo drugara Italijana. Izdružio se s nekim Italijanom i sad ušli u priču i mu kaže kao, pa mi vas kao zovemo žabari, i on kaže, but why, we don't look like frogs. Pa da. A čak ih ne jedu, nego Francuzi. Da. Nema uopšte. Da. Ovi pužere krkaju. Nema veze. Legende su. Jesi video moju, niste videli moju najavu, bre, za Djokovic Sinner na upenjanju, što smo smislili? Nisi video? Ne. Uglavnom, u jednom trenutku kaže Viško ili Ubaldo. Pošto smo imali sve, ono, kao srpsko ili italijansko. Aha, i? Pa ne, samo... A, dobro, kao fora. Pokazat ću ti dobro. E, slušaj, Vasilije Ponović... U Kragujevcu smo pravili bolja kola nego u Torinu, bre, čoveče. Pa, eto. Da. E, kako je to vreme bilo. Vasilije Ponović, pozdrav, momci, možda li je budućnost da ABBA titule noćas su razbili Zvezdu u Podgoricu? Da, si gledao. Pa vidio sam kako je. E, čekaj, a Partizan što je gubio 14 razlike? Partizan Split bilo, da. Izgubio na kraju. Pa dobro, ne može. A vidiš, to sam, ajde, to ćemo pričamo mimo kamera, šta sam čuo nešto za, ajde. Doktore Govedarica. Opa, nemoj s tim molim titulama. Molim vas, čitajte pitanje do kraja. Lav Nikolajević, Tolstoj, Rat i mir. E bien, mon prince, jen et luke, ne sum pluke, pa naš... Pravo ti kaže, moj francuski baš ne parla najbolje šta. Ma dobro, zaboravim. Pa na francuskom čovjek napisao, meni je francuski. Da li trebalo bi da ima neko značenje? Da li, o Bonaparti piše, dobro, to je ono osvajanje Krima, znaš o čemu se radi u Ratu i miru. Pierre Bezuhov i Nataša Rostova, ali ne znam, citat, moram da nađem citat. Ne znam, ovako na francuskom, stvarno.
Petar Đokić pita za ono o izjavu Čiljića o inkubatoru, to smo pričali, nismo videli to. I pita koliko još nedelja može nola na mesto broj 1. Pa on je miran, je li tako, do početka Indian Wells? Koliko smo rekli, da, 414 je sigurno, a realno je do Roland Garrosa, ako napravi i ole neki rezultat, da bude prvi. Da, da, baš fino sada to da se onako otvara. Gazde nas pozdravlja i kaže da radimo sjajan posao sva trojci, da je uživanje slušati nas i da mu ne zamerimo na malo dužem komentaru, jer sam zaista besan i ogorčen zbog one šamarčine u Kraljevu, pa mora da podeli to sa nama. I stvarno je sada čovjek napisao onako malo duže, ali ajde, pročitat ćemo. Prvo, Kecmanović i Lajović je treba da bude sramota zbog onako nonšalantne i letargične igre. Izgledali su kao da ih je neko naterao da izađu na teren i igraju za Srbiju, nije problem poraz sam po sebi, ali to što nisu pokazali ni malo žara i energije i da im nije ni malo stalo do pobjede Srbije, to je zaista za svaku osudu, ni u izjavama posle meča nisu to pokazali, nego su nalazili neka opravdanja u podlozi koji su pritom sami birali, kao da je neki običan meč u pitanju na koji su došli, kako će moći da pogledaju Novak u oči, koji je primer, pre samo par meseci došao da igra za Srbiju nakon osvojenog US Open i dao više od svog maksimuma u tom trenutku i koji uvek ginu za Srbiju itd. itd. Nemoj zameriti, mislim da su shvatili svi poentu i pričali smo generalno o tome, tako da, eto, manje više si ti samo malo jače objasnio to što se dešavalo u Kraljevu, ali ne treba ni toliko zamerati momcima, da probamo koliki toliki alibi da im damo i naravno novu šansu. Pa rekli smo sve što je rečeno, sad podrška. Apsolutno, podrška uvek, najjača moguće. Simon Simonović, šta mislite, kakav će biti Novakov raspored do kraja leta? Pa to je vrlo teško, znači, ajde Indian Wells, mislim da neće igrati Miami. Pogotovo sad kad su ih produžili da traju po 70 dana. Miami neće igrati osim ako se nešto ne desi u Indian Wellsu, što bi ga, znaš, ovaj nateralo da promeni kalendar. Inače nije prijavio Miami. Monte Carlo, Rim. Tako je. Roland Garros, Wimbledon i Paris olimpijski igre. Kanada nema šanse. Kanada nema. Da, nema to ništa. Ja mislim da neće ni jedno ni drugo. Opet možda ni Cincinnati, da. Samo US Open sada 100%. Da. Marko Pantelić, više ja isto puškiram auto kao i ti, od levog prednjeg točka i završim na tablicama i prednjoj strani, samo što uvek uzmem žeton manje, pa mora da se dokupim. Kao ja uzmem žeton dovoljno više, pa mi stoji u kolima uvek. Kako pereš kola? Ili imaš, kako pu... Ne uzmem čoveč. A ne uzmeš ti, pa vozi Mina. No onda kada ona bude, kad nju pozovete u podcastu. Ne opereš kola. Mina ne pere kola. Ne opereš kola. Kao, ajde, idem odvezi, pa ću ja kao da... Kako je to čovjek? Ima vrna mašina, šta pere je. Šta vi s cisternom ovo kucu, ta će me ne razumije. Ne znam što to je zadovoljstvo kada skideš sa ovom puškom, kada skideš to je. Znaš šta mi je najjače bilo sad kad je pao ovaj sneg, traljav, bangav, kakav god daje, pa na krovu ono i zaledilo malo, odem na puške i onda lagano skidam sneg sa krova. To mi je, kakav mi je bio merak. Nadalove flašice. Gledaj, budale. Neprijetno. Nadalo me flašice, pozdrav i dok ove flašice okrećem prema Beogradu da kažem da mi Ivan 2-3 puta nije pročitao drugo pitanje, pa da ne reskiram, ovaj put ću samo jedno. Viš? There we go. Zašto ne dovedete kao gosta Slobodana Živojinovića? Zanimljivo bi bilo čuti paralele s tenisom 80-ih. Sada bio sam tada mali, ali sam pročitao o njegovom čuvenom sendviču dok se McEnroe svađao sa sudijom, sjajnim nastupima na Wimbledonu, kako igrati sa 100 kg i slično. Ajde, sad mi ne volimo da pričamo o tim stvarima, ali upravo smo sada u ne pregovorima, naravno, nego samo da dogovorimo termin. Kad će Bobe doći, doći će jako brzo. On ima neke svoje, onako, kako bih rekao, otežavajuće momente zbog kojih mu nije lako da dođe u podcast. I dosta putuje, ali mi smo imali i jako lep intervju tokom te tenisa kad smo radili emisiju. Kod njega smo bili na Bežanijskoj kosi, u njegove vili, pored bazena, seli, napravili sjajnu priču gde je pričao baš o svemu, i o tom sendviču i svemu ostalom, ali ćemo da ponovimo svakako, tako da, eto, nadamo se da će Boba biti jako brz, nažalost. Ja mislim da je to sa sendvičem najviše postavljeno pitanje. Jeste. Inače, intervju ima sa Bobom. I drugačije je od urbane legende, ali sad neću ja da pričam, nego kada dođe, ispričat će tačno što je bilo.
Mackan ili Mačkan, pozdrav momci. Nastavite sa ovim podcastom sve dok se Novak ne oprosti. Super ste i hvala vam na vlogovima. A posle, posle ključu bravo. Pljeske. Pljeske. Da. Kako dobro bilo. Joj, Bože, kakav mi. Mislio sam možda bi bilo super kada bi posle Novakove karijere vi nastavili, ali posle ovog vikenda mi je sve jasno. Kad se Nole povuče, gasi mešalicu, mote kablove. To. Valjda neće. Darko Ivanović, zdravo momci. Ovo je bilo najjače, sigurno hoće. Ne da se on povuče, odvajka, nego mi da gasimo. Jeste. Sve s onim uzdahom. Joj, to sam pročitao. Znaš koja je pun utrošnost, najgora dijagnoza koja možda ti bude. Odvezli ga za Beograd. Tatjana Mastilović je ljuta na Troickog i misli da se našao u toj ulozi samo zato kako što je izjavna rečenica. Tatjana Mastilović je ljuta na Troickog. Ne, odlepljujemo polako. Nikola Tripković, za primjer, ostaje antologijski mečevi Chile Peru, drama na izvesnost, pršti od euforije, navijači 430, igrač dobija Đarija, masa trči po terenu posle pobjede, zove Davis Cup, pa ubi nas. Više to lako ćemo, zaključujemo uvijek na osnovu ili pređašnjeg iskustva ili nekog imaginarnog unapred. Stvarno je bila dobra atmosfera Chile i Peru. Pozdrav momci, kaže Milos, oduševljen sam. Ne, stvarno, mislim, ajde na stranu i vreme i satnica i dolazak s puta i sve sjajno je bilo. Baš te uvučete meče. A si rekao rečenicu ono čuveno sadržavano u ovom podcastu? Kako nisam, čovječe, imamo 6000 pregleda. Ja obre bilo na Rilu, da. Mils, pozdrav momci, možete li reći kako vam se čini taj MG koji ste vozili do Kraljeva, valja li to čemu? Ovaj koji smo vozili do Kraljeva konkretno je pravi gradski auto. Da. To je ZS, a ima MG ovaj, mnogo bolju mašinu XS koja je baš onako moćna, pogledao sam ozme za trenutak koji ima. Samo sam se isključio. Samo sam se isključio kad sam čuo pitanje i čekam da ustane, prestane, da ti se pomeraju. Bilo je, dobar je, evo, složili smo se Ivan i ja, dakle, super gradski auto, ali za duže potovanje baš... Udoban jest, onako, jest. SUV-ić gradski. Jest. Znači ne ide motorira njima, a? Pa ne bi mogli da stanemo, nedostaje snage. Nedostaje snage, doduše sad ajde i motori, imaš razne, možeš da biraš, ali... Ove XS bi mogao, ali MG je bio sjajni britanski auto, sa ga rade Kinezi, znaš, pa... Ali jako, jako korektan, autić baš onako fin. A inače, intervju sa Bobom Živojinovićem možete pogledati na YouTube kanalu Wish & Go. Epizoda je okačena 10. decembra 2020. godine. 2020? Nije trebalo to da kažeš. Neko pogledamo sad iz dva. Da vidimo da li Bobe nešto folira. Znaš, da li priča da mu se poklope. A da? Premota je na 14. minuta. Petar Vojvodić, pozdrav carevi, kako ste nam? Dobro smo, hvala Petre. Svaliti krivicu na Troickog i suludo, jer čovjek bukvalno nije imao izbor. Stavio je jedino zdravi igrače koji ima na raspolaganju ovoj teniskoj katastrofi, kako ste to precizno definisali na putu za Kraljevo, ima i nečeg lepog. Pozdravljam odluku da se vrati stara, dobra Carmina Burana. Pazite šta će da kažete na tu temu, da vas ne napadnu opet neke velike patriote. Pravit ćemo se da ne znamo po čiju direktivi smo se veselili u Malagi i ko je došao da to sprovede. Po dva, moram da se vratim na moje pitanje o španovanju. Jesam ja to sve šaljivo formulisao, ali sam očekivao ozbiljan odgovor. Profesor je bio narajcan oko priče sa grafenom, pa ste samo pretrčali. Naravno, ne očekujem da me zaposlite, već samo neke smernice i prve korake koje treba da napravim. Ako ste u toku s tim, sve što znate neće da se baci. Također, volio bih da profesor sublimira svoju sudijsku karijeru kao i ulaganja i prve korake u tom poslu. Shvatili ste, po svaku cenu hoću da budem deo sveta tenisa, jer kao igrač to nisam uspeo. Pa Petre, koliko sam ja shvatio, već si kontaktirao Filipa Španera, tako da generalno najpreciznije neke stvari može on da ti kaže ako želiš da se ostvariš na tu stranu i da počneš da se baviš španovanjem. Mašine sad ove elektronske su onako priličan izdatak, doduše mogu da se kupi polovne, ima i dosta dobar servis, ovde servisna podrška kod nas postoji, tako da to ne bi trebalo da bude sporno. A što se suđenja tiče, odeš u teniski savez, nikakva preterana ulaganja ti nisu potrebna. Morat ćeš da položiš, naravno, za licencu sudijsku teniskog saveza Srbije i onda lagano,
ako te delegiraju za turnire, pa jedno po jedno, onako ideš stepenik po stepenik, ako se pokažeš dobro, napredovaćeš i to je to. Dakle, da su godine, prva instanca, su godine 18, bilo? Samo da je punoletan čoveka, to jesi, onda neće biti nikakvih problema, samo se javi u savez. Znači, nema gornje granice? Pa ne znam baš da li sa 90 hoćeš da polažeš. Dobro. Dobro. Očekivao sam ozbiljan odgovor, kao što reče Petar, dobio sam odgovor. Pa ne znam. Ne. Mislim, znaš, ne znam kome sad, ok, 40, 50, možeš da ideš da se baviš suđenjem, nije sporno. Sad koliko ćeš uspjeti da napreduješ kad si mlad, pa onda gradiš karijeru u tom smislu. Ima, ali znaš, sad kad kaže gornja, koliko politikin zabavnik, bukvalno ono, do 99, ne znam. Mitro Gol, pozdrav društvo, da li možete da prodate Novakove, da poređate Novakove mečeve od gore? Da poređate Novakove trenerke. A ne, to stoji, imam je, ne, ali sam našao, mislim da imam rešenje kako ćemo to da idemo u kojim putom. Dobro. Znaš, tako da, ajde, možda, ajde, neću sad da kažem kada, ali najkasnije da bude za Wimbledon taj neka, ajde pričamo. Ništa, poenta je da smo mi zaboli ozmo sa tom trenerkom, jer moraš da imaš neki pravni osnov zašto plaćaš pare na neki račun. Da li ti znaš koliko je komplikovano kada hoćeš da se baviš nečim humanim u ovoj zemlji? Kada hoćeš da uradiš nešto... Znači, procedura, administracija, ludilo. Da nekome baš jebeno mnogo pomogneš koliko ti imaš tu problema i šta se treba da uradiš. Pa je ono, FT1P. Da. Samo više po ovo. Da. Šta je bilo pitanje? Mitro Gol, pozdrav društvo, da li možete da poređate Novakove mečeve od goreg ka boljem na Australian Open? I da li je ovo najveća sramota u istoriji srpskog tenisa? Pričali smo o tome da ne ponavljam. Pa ništa. Sinner, Popirin... Manarino na vrhu. Sinner, Popirin, Prižmić, Fritz, Manarino. Da. Naruto Uzumaki, pozdrav. Pa dobro, poređu čovjek što. Kako? Poništa, 1, 2, 3, 4, 5, 6. To je to. Okej, nije ti teško pitanje. Naruto Uzumaki pozdravlja i pita šta mislimo da li će Carlos Alcaraz biti dobro pojačanje za Juve. A da, to je bio hype. Moša. Što je neko napisao, kaže... Koji smor, kad si taj Carlos Alcaraz, ono, igraš za Juventus, a kad se googlaš, moraš da dopišeš kao futbol. Juj, strašno. Da. Zamisli stvarno. Da, je, kao vrat. Ne, verovatno. Da li vas iznenadio prelazak Hamiltona u Ferrari od 25. Što, da citiram svog prijatelja Nebojšu Viškovića, 2 dana nisam spao. Da, zbog prelaska. Što je mnogo sa automobilima večeras, ono, krenulo previše. Ja stvarno nisam, mogu da naslutim taj transfer, tako da... Šta očekujete od Rafa u Dohi? Pa doći će spreman, ja mislim, zaista. Dakle. Što reče moja, kao bik kojeg su zatvorili na godinu dana, sad je razjeren. Pa jeste, on opet je ovo otkazao zato što nije spreman, prosto mi to stalno pričamo. Ja mislim da on da je došao, da bi on došao u četvrtu kola, uz dobar žev neki. Max, a? Pa, ko zna, dobro, znaš, ali to sigurno. Ali, da, ali je takav žev da bi od prvog kola mogo da ima mine. Tako da, kažem, ako, znaš, da. Slobodan Pantić, odgledao sam bukvalno 3 poena Kecmanovića i ugasio TV, takođe i Slobodan jako ljut i priča sada... O čemu se tu radi, sa tom šljakom. Kako je smešno, kad dobijem tonom komentom, takođe i Slobodan jako ljut. Tijena je besna. Mlazi nuli se. Znamo stvari da ljudi šalju, kad je ovakav povod audio poruki, samo ga pustiš. Oja! Da. Dobri ide. Mlazin, uvek sam bio optimističan oko naših tenisera, ne samo za ovaj Davis Cup, nego inače, ali ovaj nastup za vikend je potpuno sramotan bio. Nebitno da li smo promenili planovi oko Mađedović i Đera, pristup mečevima je neprihvatljiv, ne može ni da čudi nolika nezainteresovanost i manjak publike, kao da smo igrali u Slovačkoj. Goran Cokić kaže da nas pozdravlja i kaže da su kod Ivana Ivanovića pre nekoliko dana gostovali Srli Pajče, odnosno Srki Erceg i Paja Živković. Bilo bi lepo da gledamo i vas, družimo sve čest. Viško je bio, ti si bio da duše sa... Da. Dva puta. Sa Danilom Mašojevićem si bio i... I bio sam prvi put sa Boletom, sa Milanom Boškovićem. I to sam bio, sećam se, nešto... Baš si bio dobro. Par nedelja posle Stinga, znaš, tako da. Pa onda. Misliš, on je bio par nedelja prije tebe. Tako, utrni put. Marko Pantelić, Ivane, daj predlog za žicu za top spin igru iz redova. Srednje tvrdih, Max Shot, Solinko, Hyper G. Žice da se ne pomeraju.
baš posle par igranja, neki Kirschbaum ili Techni Fiber i dodaj na to mišljenje o Gosen žici generalno. Gosen je meni previše kruta žica, kao antenu logu da španuješ. A vi kako to napred? Samo sam jednu reč, a znam da znaš koju. U napred, hvala tenzija 24-23. Pa pazi, ja uvek, ako hoćeš malo da više uče spin, preporučujem ovu plavu Yonexovu polispin. Ona je u poprečnom preseku petugaona. Tako da, za uzdužnu žicu odlična. I ne bi trebalo kada se malo onako... Za uzdužnu, kada se poprečne malo u seku, trebalo bi da stoji to sve. Kako treba, onako mekša je malo, ali kažeš srednje. Srednja žica ti treba. Ništa, uzmi tu Yonexovu. Ako ne bude valjalo, stiže komentar sledeće nedelje, jako sam ljut. Žica ne valja. A posle mi kažete koja vam je reč pala na pamet. Tenis bloger, pozdrav Viško i Saša. Kako se vama čine ove promjene koje Cicipas ima na svom servisu? Na prvom servisu primiče nogo, na drugom je ni ne pomera. Nikako ili nekad bude obrnuto po meni, to je odličan način da se poludi. Ne znam, meni kod Cicija nikad problem nije bio servis. Tako da ne znam zašto menjati ono što je funkcionisalo dobro. Pogotovo kada ima toliko stvari koje ne funkcionišu. Da, tačno. Vujanić, da li znate da Sinner dobio 10 od poslednjih 11 meča protiv njegovih top 5 protivnika? Medvedeva 4 puta, Đokovića 3 od 4 puta, Alcaraz za jednom i Rubljova 2 puta. Fenomenalno jeste. Od povraćanja čovek proigrao. Da. Za koga mislite da će imati uspešniju karijeru? Isto Vujanić pita, Alcaraz ili Sinner? Ja i dalje smatram da je Alcaraz kompletni igrač. Samo da malo smiri glavu. Obojice su kompletni skroz. Pete Mitchell, pozdrav omiljeni youtuberu i hvala. Rešio sam da ove godine prvi put gledam neki Masters uživo. Može li preporuka za neke iz serije 1000 i fazu takmičenja? Volao bih da vidim Novaka, ali i ne mora on da bude. Uvijek ide na početak turnira. Prva dva dana su najluđi mečevi na terenima koji su dostupni i koji nisu toliko skupi sa kartama kao centralni teren. A sad, koju hiljadarku? Pa ako je bilo koja hiljadarka i ako je finansijski... Ali sad... Pa nije pomenuo Evropa, ako se ne vedi, nego bilo koji. Pa onda, brate, sad ovo Indivirus odno. Indivirus me ja. Nema šta, to su dva zaista. Ja bi to baš volao da vidim. To je baš način. Mirjana Katalina, pozdrav za sve koji ne smaraju Ivana da čita pitanje do kraja. A ona obično bude neka Ana Karenjina. Bravo za Ozmu, hashtag i vaše vlogove, odnosno Tarabu Ozmovu. Čuvenu, sada već pozdrav za sve vas, super ekipu. Šta mislite da je Nola odabrao skijanje, da li bi i tu bio the GOAT? Pa on ima takav pristup, on što god da radi, a pričali smo o tome puno puta. I kad igraju onaj Uno, on mora da bude najbolji, mislim. Ali znaš šta je razlika? Skijanje je mnogo zabavno. A znaš šta je razlika? Razlika je što ti u tenisu i Uno imaš protivnika, u skijanju nemaš. Znaš, mislim da on iz rivala crpi takođe svoj kvalitet i svoje ludilo. A i teže da ti iz publike neko nešto dobaci na skijanju. Ne možeš da se motivišeš. Ne možeš Gorana da naduvaš. Neko samo sa žičare govorite pljudevi tako nešto, inače ovako ne vredi. Sale Peruđe, zdravo momci, iz vaših vlogova se jasno moglo vidjeti koliko je neteniska atmosfera vladala u Kraljevu vezano da je iskupio meč sa Slovačkom. Nekako je bilo mučno, tužno i žalostno ispratiti cijelu tu priču. Mislim, bilo bi vjerojatno isto da se igralo u Beogradu ili Novom Sadu. Jednačina je jednostavna, samo jedan čovjek donosi tu potrebnu energiju. Teniski fan od uvijek su mišli na živci stručnjaci iz fotelje koji sipaju drvlje i kamenje na sportiste kada izgube neki važan meč. Sve sam stručnjak do stručnjaka, pa gospodo, ako znate bolje, reket u šake, pa riljajte. Dok se ne dokopate 100. mesta na ATP listi, pa onda ginite za Srbiju. Dobro. Pošteno. A kaže, tek što volim ove što momentalno zaboravaju sve prethodne uspehe i zasluge. Ivan Anđelković, ja momčine, dva pitanja imam, jedno malo duže, drugo kratko kao espresso. Kako gledate na to da je Novak u proteklih 7 mjeseci izgubio 3 meča koje je zbilja mogao da dobije Alcaraz Wimbledon? Znamo naravno koje su 3 meča u pitanju, a gde je ovo drugo pitanje? Koji je, brate, treći? Ne znam. 3 meča, ok, Alcaraz Wimbledon, 2 backhanda 6-5, Sinner Davis Cup i Sinner Australian Open. Pa šta je mogao dobije u Melbourneu? U Melbourneu nije mogao da dobije. A ne znam gde mu je ovo kratko pitanje kao espresso. Ali treći zaista ne može. Espresa nema, a? Nema espresa, da. Za toliko je kratko da ga ni nema, jebi. To si pri kraju, a? Pa jesam. Slačionica podcast. Pozdrav dokle mogu Hrvatska i Srbija na Euro u Njemačkoj. Srbija može do grupne faze.
Evo ja. A ne, ja znam, mnogo... Srbija može da doputuje, što se kaže. Da, mnogo zavisi od ove protiv Slovenaca, ove utakmice, to... To će da bude odmah. Ili... S kim smo u grupi uopšte? Slovenija? Slovenija, Engleska i... Engleska, da. O Bože, Slovenija, Engleska, treći. Slovenija, Engleska i ne. Kasne. Grupa smrti, bre. Preumorni smo, je, preumorni smo. Mačkan, da li neko od vas zna zašto su Federeru dali onu tortu sa 311 nedelja na broju 1 unapred? Ilom da bismo se mi sprdali. Evo već godinu. Srbin podvalio. Hrva trešio u finalu, Borna. Borna ga. Zajedničkim regionalnim naporima. Bukvalno. Primer dobrosusedske saradnje. To, to ti je to. Evo, evo za kraj, Sandra S. kaže... Ja, ali to je stvarno dobro pitanje. Odlično. U Zagreb, ali o tome je bilo baš mnogo. Kao mnogo, u halu, znaš, ne moguće ni izgubiti. Nećete, polako. Kaže Sandra S. U Zagrebu čekam avion koji debelo kasni, idem poslušati podcast, a imam stare slušalice. Nešto se slabo čuje, pojačam do kraja, posle 20 minuta shvatim da slušalice nisam ubacila i da su svi slušali vaš podcast. Tako je. I pazi, ali smajli, smajli, ne smajli koji nam igraju tako nešto, nego smajli koji je u šoku. Znaš, tako da... Tome, emoji mi sada buni, sorry. Je li ovo zezanje Sandra ili si ozbiljna? Dobro. To je to. Da razgurujemo. To je to. Malo smo pred kraj počeli o temama o kojim Ozma ne zna ništa, a to su automobili, kafe i žice. Ali daš. Kakve kafe? Kada ste pričali o kafe? Evo espresso, brate, koji je da dođe ovaj... Ali zato na palačinke. Ovaj kraj... Ali na palačinke. Na palačinkama sam zablistio. Jesi spremio slučajno neki pozdrav ili hejt? Ne. Slučajno, pa znam nisam. Isto ko što Baki ne smije anegdotu nikada. Ništa, ali je bio jako dobar. Snašao se u sekundi, da. Kao mačka se dočekao ja na noge. Ja hejtujem sve one, uključujući mene i konkretno mog sina, koji zaborave sada, koji zaborave u džepovima maramice, papirne i onda evo. Onda sa perom mašini na 40. Evo, sad lepo ja to vadim. Ja. Ja ću da hejtujem drugare sa kojima se dogovoriš, a onda oni ispale. Dobro. Okay. Došao je, brate, sad ti što si... da, jesmo u trenutku imali problem, ali... Šalim se, dobro, Ozma nema ništa. Problem je nastao iz radnih obaveza, ne iz obesti. Moram samo da ostane zabeležen. Nisi ti tu, čovječ. Nemoj sad, nije, nisi gasi. Da rešimo. E, ajde, ti vas spava već, spava? Da. Ajde, sad ćete odvezim me kući na Brzaka, ono je tvoj geto. I da se... I da odeš u svoj geto koji je na kilometar odatle. Nego, kako si disao kad je bio požar, brate? Pa nisam bio tu. Nije bio tu. Pa ko je to? Pa da, slušaj, ali opet... Nisam ja, a Iva i Mina... Za sledeće ću da smislim i hejt i pozdrav kad dođem. Ajde. Ali opet je vjerojatno bolje disao nego mi u Kraljevu. Ti imaš da veraš kakav... Jel da, a? Majke mi. Mene to ubije. Kao ja otvorim prozor. Ali vidi, to je Kraljevo, Valjevo, Čačak, Užice, to su mnogi gradovi pogođeni. Da, nažalost. Dobro. Hvala, brate moj, bio si divan kao jok. To, mačke. Zmo. Ništa, čujemo se, vidimo se, a ti i ja imam neki vlog, nemamo sad ništa, sve normalno. Tako. Pa ne preteraj, čovječe, stani malo. Vidimo se sledeće pa nek. Hvala vam, ćao.